Zdravo, monstrumi, ovo je vaš kec iz rukava, as Aleksandar Sidnjenko i vi slušate bajke moderne za odrasle, progonje. Ovo je priča Jomu i Lulu protiv boga Đubreta Komunjosa i Komunđi. Iskreno, razmišljao sam kako da počnem ovu priču. Pije našu jeftinu domaću uvoznu kafu sa mnogo pene koja je negde iščezla u rupi crne boje od šolje u tečnosti koje je boje, trebalo je bude smeđa, trebalo je bude smeđa boja, onako crna kafa smeđe boje. I sva pena je iščezla, bilo je puno pene dok je vrila kafa i to je brbočkalo šušu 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 šušu. Još uvek ima ukus kafe, onako gorči, ali pene više nema, pena je otišla, nestala. U punoći kafe, praznina pene. E, ova priča, ja sam opijen nekom ljubavlju. Ja ne znam šta se dešava sa mnom. Dugo sam ja abstinirao sa mnogim stvarima. Ne, to bi sad ove, ja muškarce sa muškarcima nemam neki odnos dobar. Mislim, muško sam i imam neke svoje prioritete prema ženama, što stoji i jebe mater svakoj pički i papučaru koji se dodvorava i ulizuje žena. Znači, to podrazumeva da ne treba da se ženama ni ulizuje, ni da prdiš po njoj i da kao ja o žene su da i dižeš na neki pijedestal, drži je na nekom normalnom nivou i drži je na odstojanju, jer upravo ono što je istina, jedna žena, majka, dvoje dece, normalna žena, borac, mi je rekla što je istina i ja sam shvatio, ne, ovo govorim i ja, znači ne uzimam tuđe reči u usta, ovo su moje reči. Čoveku, muškarcu, je najveći protivnik upravo žena. Verovatno, pretpostavljam, nisam žensko, ali žene smatraju da su muškarci oni koji su njihovi najveći protivnici i mislim da muškarci kod žena izazivaju veliki bol. Kakav bol je, jebemli ga, ne znam, ali verovatno, pošto su žene satkane, ta njihova G tačka, klitoris i ostalo, pizda, mater, ne znam ja šta više, je sastavljen, slušam ja ono, vi ne znate kad žene krenu da pričaju, pa to je haos. Mi smo životinje, mi smo mesožderke, mi smo predatorke, mi smo ubice, mi smo konani, ovo ono, možda izdržimo sve šta žena možda izdrži, to niko ne može, ali kad je pitaš, ej, ajmo malo onako, malo grublje, nemoj grublji seks, ja nisam za to, ovo ono, jebem ti materu. Evo, tome se radi. To znači da su žene obrnuto, navrnute. Međutim, žene su dobre. I ja volim žene i ovu priču stvarno posvećujem ženama. Jer sa druge strane, branim muški rod u današnje vreme, to ranije nije bilo, prisustvovao sam u posljednjih nekoliko godina i ranije jako puno nasilju u porodici. I tom nasilju u porodici često se kaže ženu bije jezik. Jeste, žene umeju stvarno da nam bodu kad ne treba, to stoji. Međutim, i muškarci isto umeju da nam bodu, ali ja nisam video ni jednog nasilnika da je prebio muškarca zato što ga je nabo nekim jezikom, nego mu je rekao daj nas u pičku materu, nemoj da mi jebeš, ili se usuli pobegu. Pa budi nasilnik tamo gde, ako si već sileđije i ako nemaš toliko trpljenja, snage ili sposobnosti da se suzdržiš i želje, pre svega želje. Svi smo mi isti. Što se nekih ljudskih i
fizioloških stvari tiče, um svakoga može da nabode neka reč, neki gest, neki postupak, svi smo mi slabi na nešto. I svi, stvarno svi, bez obzira na pol, na godište, na funkciju ili neki status, položaj u porodici ili bilo šta drugo, imamo neku slabu tačku. Ili više slabih tačaka. To svako ima i umeju da nas pogađaju neke stvari i normalno, neki put zavisi da li smo koncentrisani na to ili nismo dovoljno skoncentrisani na to, tako i reagujemo. Tako da naše reakcije mogu da budu nagle, mogu da budu svesne, mogu da budu nesvesne i mogu da budu prećutne, mogu da budu i podmukle. Da tek posle nekoliko dana, sati, godina, minuta, ne znam ja kad, vratiš to nekome i to se zove ono osveta, odnosno osvestiš ga, rasvestiš ga, skroz na svoj jebeš mu majku u pičku, e sad sam ti vratio za sve ono, za moj Smederevac, e, upravo, to je to. Tako da mi ljudi smo takvi kakvi smo i moramo da se pomirimo sa tim. Međutim, treba odrediti nešto, ako ja lično, i mislim da sam u pravu sa ženom, treba biti razuman, treba biti strpljiv i treba razgovarati. Treba postojati komunikacija, ne treba je dozvoliti, ja nikome u životu nisam dozvolio da dominira sa mnom i niko ni neće. Isto tako, ne želim da isti tretman koji ja ne volim da ima neko drugi. To podrazumeva da ja ne želim da dominiram ženom. Ako ima neki dobar plan, ako ima neko dobro rešenje, ako ima, normalno, moramo da pričamo, moramo da se svađamo, moramo da se raspravljamo, moramo da razmenjujemo informacije i ne smemo da se bijemo. Ja sam imao slučaj, priznajem, da sam udario žensko. Ne jednom, nego dva puta. Više puta, u stvari, sam udario žensko. Zašto? Par puta sam bio u slučaju što sam morao profesionalno, napala me i morao sam da se odbrani. Dva puta, u jednom u vezi, jednom u porodici. Prvi put u vezi je bilo, sedeli smo zaljubljeni dva golupčića, njoj je tata bio mesar, jebeni mesar, jebote. I gledamo se, a imala oči, bre, prelepe, to je bila ljubav. I ja blenem u njene oči kod pelac i ona mi grune šamarčinu, otkinu me. Petokraka mi visila na obrazu. I ja je pitao, rekao, što si mu udarila, ovo, ha, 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 hi, hi, hi. Ja je gledam, aj još, ja je rekao, pa što, i bum, još jedan šamar. Sa druge strane, ono, vrati mi mozak, izbalansira me. Ja onako crvenu licu, korak, ja sad gledam, ja je shvatio, rekao, aj još jednom uradi to, aj molim te, ajde, drk. Nisam ni završio rečenicu, ona tešku ruku ima kalni zafrljačila i ja bam, još povratnu informaciju je vratim. I ona kao, pa ti si mi jok, rekao, ajde još jednu, ajde vidim dok će. Pa bolje da se ljubimo, da se mazimo na koji ti kurac je. I tu smo se smirili i sve je lepo. E, drugi put je bilo zbog nečeg što sam ja ogorčen, ne zbog žene, ne zbog devojke, ne zbog njenih manira, izuzetno mogu da kažem, ne da sam je voleo, nego stvarno mi je prirasla za srce, zato što nije devojka kriva. Ja mogu da kažem, krivo je društvo. Kriva je manipulacija ovim svetom. Krivo je izrežirano, teledirigovano vaspitanje ljudi kako da vaspitavaju svoje porode, da budu njihovi roboti, ne roboti porodice, odnosno dece roditelja, nego da budu roboti vlasti, funkcija, režima, programa, ne režima političkih, sad ja pričam, pljujem po nekom režimu, ne, nego režima vođenja ovog sveta. Postoji, ja ću da pričam, neću pričam o crkvi, ali postoji podatak i podaci, postoji način kako se vodi svet. Bilo da se radi o politici, bilo da se radi o ekonomiji, bilo da se radi o duhovnim, božanskim stvarima, bilo da se radi o obrazovnim stvarima, bilo da se radi o geopolitičkim stvarima kao što su raspored rasa ljudi. Ne samo ljudi, nego svega, ali pre svega ljudi. Skupe se
nekoliko nacija, glavnih nacija, glavešina ljudi na svetu. To nisu predsjednici, nego ljudi u senkama. Oni se ne znaju, mislim, ne znamo ih mi, oni sebe znaju vrlo dobro. I ko zna šta rade među sobom. To je Stanley Kubrick jako lepo opisao u filmu sa Tom Cruiseom i Nicole Kidman, Širom otvorenih očiju, ali ne vezujemo se samo za tu jedan segment sveta. Globalno, svi se tako ponašaju. Jedna određena šačica, elitna grupa ljudi se tako ponaša i to se dešava. Da se oni skupe i da iz mase rešenja i ideja kako da se vodi svet, oni svako po svojim osobinama da mišljenje i odluku kako da se vodi svet i na osnovu tih informacija izvuče se jedno rešenje i koje se otvara u lepezu i na osnovu toga stvara se program i takav režim priprema sistem prema kome se edukuju, to jest dresiraju ljudi humani deo planete Zemlje da živi i da se ponaša kao jedinka u odnosu na ostale delove planete Zemlje, to su flore, faune, bešmo mater, ne znam ni ja više šta, vulkani ili ostalo. To je to. Dolazim do toga da je devojka koja je bila prelepa, dobra devojčica, imala i tako dalje i tako dalje, i htela je i postala je vrlo dobra, obrazovana, odgovorna, privržena kući, porodici, sebi, da održava sebe, da bude higijena, da bude čisto, da bude uređena svojim pravilama, da sama sebi donosi odluke, da sama sebi bude kritična, da kaže to ćemo ovako, onako uraditi, da sama sebe koriguje i uvodi u normalan način shvatanja kako da vaspitava svoje dete. Postavljala je svoje principe i sazrevala. Međutim, tu se onda pojavljivale porodice, pojavljivali su se drugari i drugarice, ljubomore, izopšteni ljudi koji su je vraćali i bacali ljagu na nju. I na osnovu toga, ona je mene napala jednom, ja sam je rekao i ja je udarim. Iz njene histerije, iz tih kaprica koje deca rade kao razmažena, počela da histeriše i ona je htjela da nešto, da izvede tako, da se glupira, da postigne nešto svoje dečije, da dobije zvečku i na kraju ja je ošamarim da je osvestim. I ja je ošamarim jednom i kažem je, devojko, izvini, ali ja ne želim da delim krevet sa tobom, ja ne želim da delim sto sa tobom, ja ne želim da delim život sa tobom. Ako je naša komunikacija u tome da mi moramo da se bijemo, ne da je bijem, nego da se bijemo za doručak, ručak i večer. I ja je pošaljem kući, ona skoči na mene i ona krene mene da udara, i ja onda naklepam nju i na kraju isteram iz kuće i srušim se i tako dalje. Jer griža savesti i ljubav koju sam ja gajio prema njoj me je pojela. Ali desilo se to da je ne zaslužila, to je očinsko bilo, šamarčina jedna i još par šamara, samo iz toga što meni žena i devojka neće da bude kurva i striptizeta ako ima šanse da postane kulturna, obrazovana devojka koja će raditi neki normalan posao i biti majka moje dece, a ne da je tim ustima ljubi i da se vodi nekim vrednostima koje mi postavljaju niže razredni ljudi koji nisu sebe shvatili u životu i nemaju ništa drugo da ponude osim svoga tela. Tako da,
Nasilje u porodici je sasvim druga stvar od sile pozitivnog delovanja u vrednovanju neverovatnih stvari koje se zovu vaspitanje. Svako dete prvo voziš u kolicima, a kasnije ga teraš da puzi, da hoda, i to na silu, jer ako ga vodiš u kolicima do njegove 20. godine, on će da propadne i neće moći da hoda kako treba. Stoga, hoću da kažem da je Dejan raskinuo sa Marinom. Jebote, ne mogu da verujem šta se desilo. I ovu priču baš zbog toga posvećujem ženama, jer žene nisu robovi i žene ne treba tući, žene treba pustiti da govore, jer predugo su ćutale i predugo su bile silovane, maltretirane. Za ovih 2-3 godine, koliko sam bio na ulici, gledao neke stvari, prošao sam jedno 4-5 porodica, i u tih 4-5 porodica, rekao sam, ja sam učestvovao i udario sam i tako dalje, i muškarce sam, i sve živo. Meni puku film, budi frajer na ulici, budi prema muškarcima frajer, a ako ne možeš ni prema muškarcima, idi udaraj glavom u zid, pa se vrati kući i budi miran. Ako ništa drugo, nemoj ni da se napijaš ili da se drogiraš, jer alkoholizam i narkomanija upropaštava sve živo, a ne samo porodicu. Tako da, žene treba slušati, i žene su glavne i vode ovaj svet, a mi muškarci smo ti koji smo vozila i pune benzina i energijom da postoji ovaj svet. Mislim da sam rekao dovoljno. U tim porodicama muž je šamarao ženu na moje oči. Prvi put sam ušao u kuću i bilo je šamara. Ja gledam, pijandura čovek, a pošten čovek. Nije neka dileja, neka stoka od čoveka, ne znam, nije bio u zatvoru, ili da je labilna ličnost u smislu da je duševno malouman ili da je nešto. Ne, čovek obrazovan, sve, ali ga pojeo život sa svih strani, ne zna gde da iskali taj bes, i onda žena tako, da kažem, jede govne i on pljas dva šamara. Ispred mene, na licu mesta. Ja odem, ja se pokupim i odem. Posle toga odem u drugu porodicu, žena je nešto počela da glumi ludilo, zajebemo dva posla, on dođe kući i isprebije, da, malo se on šalerao, i ona počela da glumi ludilo, i on uhvati i isprebije. I to pesnicama, ona posle me pita, imaš li zavoja? Nemam ništa, pustimo, ne mogu da te gledam, ja ti brufen, evo. Šta da kažem? Šta da kažem? To nije dobro. Pa sam onda gledao kako žena bije muškarca zato što je on bio slab i nije nju tukao, da bi je držao na uzdama. Ja je gledao, preko, koji ti je tvoj? Čovek te voli, sve, pokušava da bude normalan, a ti baš zbog toga ga biješ. Kada ja sam gazda u ovoj kući, on ima mene da sluša, i sad ću da ga bijem, i dam baš, a ja gledam, reko, ujebote bre, dobro, izvinim ženo, nemoj da mi glumiš ludilo. Mislim, to su stvari koje stvarno onako čudne su stvari. Ali to su muško-ženski odnosi. Dejan je otišao u Beograd. Kada se sve završilo sa underground, sa Peterburgom, i našao je posao. Počeo je da se bavi novinarstvom. Pisao je tu različite priče, pisma, i izlazio je sa devojkom koja se zvala Katarina. Ostao je u drugarstvu sa Marinom, međutim, videli su da ne idu jedno sa drugim zajedno, svađali su se, ne odvaja puno vremena za nju, ona želi da on više igra sa njom, pleše, i da crta njene stvari koje ona zamišlja, a ne da se bavi knjigama i da tu pravi neku žurnalistiku. I onda su se oni tu malo potrsili, i on je hteo da se ljubi, ona nije htela da se ljubi, ona je htela da se ljubi, on nije hteo da se ljubi, ona je htela seks, on nije hteo seks, on je hteo seks, ona je rekla ne može seks tamo vamo, i onda su se oni potrsili i tu jednostavno puklo.
I našla se i Katarina, Kaća i jednostavno su se zaljubili. Išao je on jednom kroz grad i zezao krizu, šta je radio, nemam pojma. Međutim, sedi on, šeta on tako ulicom, išao je sa Katarinom, u ovaj bre jebote, otpratio je kući, bio i u bioskopu, posle bioskopa otišao na sladoled, posle sladoleda otišao na Sombolet, pa otišao je ovamo pa tamo, na sve žive strane, i na kraju otprati on ovu Katarinču kući i krene, vraća se on kući. Međutim, šta se desi? Kako je on išao kući, počeo pada mrak i stane jedan kombi ispred njega i bam, i izađu neke gumene kreature sa crvenim očima koje su bile crne, pa onako bele i štrčale su iz te gume koja je bila obložena nekom kožom, pa iz te kože curio neka crna žuta tečnost, pa ne samo tečnost, nego su sve bile nekako mazne i mrmočkale mjaunju, mjaunju, mjunju, mjunju, njini, njini, i pričale su, ali sve nekako mazno, onako fino, i smrdale su na đubre, na užeglo kiselo mleko, na užeglo piletinu, na ove bre, na reslove od nedeljnog ručka, pa na bačene rezance od supe, na ove, kako se zovu bre, na istrulele jabuke i banane, na ove, ti bre, kako se zovu, na konzerve i na prvo kiselo i na ovo mleko, obično mleko. I na sve to, i uopšte smrdali su na đubri. I to ću napraviti pouzu dok ja ne nađem ovo jevote, sve u svemu, kidnapo izletoše te spodobe i onako maznim glasom, one njega spakuju u kombi. I u tom kombiju one njemu vežu maramu oko vrata, kada ima da ćutiš sad ovde, i Dejan je onako gledao, pošto je otpratio Katarinu kući, gledao u kombi. Taj kombi je prvo bio beo, pa je bio žut, pa je onda sa stakla počelo da menjaju boje i tu se ova epizoda čin čin završio. Evo ovako je to bilo. Sve komunđe su počele da jure Dejane po ulici, koji se tada posvađao s Marinom, bla bla bla, to sam sve ispričao, i on je Kaću iz solitera blizu centra Beograđanke otpratio kući i gradio je novu vezu. On je bio zaljubljen sad u nju, ta žuta Kaća je bila žuta, Marina bila crvena, i sve to, ono su se ljubili tamo vamo, ono žvalavili se jezikom, ono francuski, ali su shvatili da i ne ide i tako dalje, i Kaća isto uletela i ona se sa njim ljubila i francuski i španski i italijanski. I jedno veče Dejan je otpratio kući Katarinu i kad se vraćao kući kroz svetlije ulice, jer je bio svestan da nije običan, već nosilac praznine, počeo on da bude svestan, pa je baš mater morao da bude svestan, koliko je sranja već prošao, da je nosilac praznine, tako da je bio obazriv. Na jednom ispred super mega marketa Metro, maskirane spodobe su mu napravile sa čekušu, jeben ti lebac. Jedna maskirana, namazana, obavijena u gumu utvara mu je udarila čak 10 čamara. E, čak 10 čamara je utvara opalila Dejanu. Deja, ja pričam ovde kako sam ja dobio po pičke. Mislim, dobio sam ja po pičke mnogo puta, nije to samo. Mislim, u ovom svetu, mene je nervirala jedna izjava, to je Richard Gere rekao i tako počeo, kao, treba budeš dobar, treba budeš loš. Jeste. Treba da činiš sve stvari, i dobre i loše, zavisi kakve su, da li su dobre ili loše, zavisi od vrednosti i kakve su stvari. Ne treba to činiti fizički,
ali treba, brate, slatke, da budeš živo biće. Treba da ne daš na sebe i da daš na sebe. Sa druge strane, ako si uvek dobar, to znači da nisi dobar. Jer ne daš drugima da nađu rešenje kako da se odbrane od nekih problema koje zadešavaju ne samo tebe, nego i druge. To znači da ideš linijom manjeg otpora i da si slabić pička i da očekuješ da drugi obavljaju posao za tebe. Stoga, mene je nerviralo to jer ja smatram da tako nešto kad neko kaže kao treba činiš dobro ili loše, to znači da opravdavaš svoje negativne stvari. Međutim, treba biti pozitivno razborit i ako to podrazumeva da kao živo biće učiniš i neku grešku ili greh ili neko sranje, to ne znači da si loš čovek, nego da si živeo i normalno da si bio u društvu i zbog budale ili budala si odgovarao. I jednog dana kad umreš, tamo gde treba, tamo će da se svode ti računi, jebem li ga ne znam, i ona će kaže toliko dobrog si uradio zbog toga, toliko lošeg si uradio zbog toga, svesno, nesvesno, bla, bla, bla. Stoga ja kažem da treba činiti i dobro i loše, svesno ili nesvesno, treba grešiti, ali isto tako treba izvući i pozitivne zaključke da bi bio zreliji čovjek, zdraviji čovjek i da učiš druge i sebe da ne činiš više takve stvari. I ispred super mega marketa je ova maskirana, namazana, obavijena u gumu utvaru, opala 10 čamara, 10 čamara Dejanu i, ovaj, i reka mu ništa lično, ništa lično, i ubacile ga u kombi. Kombi je bio crvene boje. Dok se vozio, video je da su prozori u vozilu promenili boju od žute, bele do plave, zelene i crne. Utvare su se mazale mazutom, oči su im bile ispupčene i bele u garež, u crvano, u pekalo, onako ono, sve šunjavo i ružno, kao od izgorele kože u isprženom ulju. Šta se tu desilo? U stvari, sve žene sveta su se ujedinile da pomognu Bogu Đubreta Komunjusu da nađu Dejana nosioca praznine, da bi ovaj mogao da širi svoje nevolje na ceo svet i da izbacuje Đubre u prazninu, apsolut unosioca praznine u njegovu prazninu, odnosno apsolutnu prazninu, jer to je kompletna, bezprostorna, apsolutna praznina u koju možda ubacuješ šta hoćeš. Bio mu je potreban kao neki mag, apsolutno prazni magacin koji uvek će da bude, koji će uvek biti prazan. I našle su ga, pretvorile su se, izgorele su, pretvorile su se u gumene utvore, koje su se mazale mazutom, oči su im bile ispupčene i bele u garu, izgorele kože u isprženom ulju. Je, bote, šta sam ja pisao, Mišelin i mazut za grejanje, smrdili su na naftu i povraćku, suzne oči su se smejuljile u Dejanovo lice. Ič me nije bilo jasno, ali tako je bilo to. E sad, svesnost je postala mit. Sama svest je zračila iz očiju ekrana Komunjusa. Toliko ekrana, jedno po jedno oko, je treptalo dok je elektronski glas izlazio. Je izlazio iz zvučnika. Radit ćete šta hoćete, živet ćete kako hoćete, ali nećete moći da umrete. Živet ćete za mene, vašeg pastira, ovčice moje. Živet ćete za mene preko mojih reči, slušat ćete stihove Aksela Rouza i Ben Akibe, Stinga i Alekse Šantića, koji će vam biti prvi domoroci u glavi. Ben Akiba je Branislav Nušić koji je bio vaga u horoskopu, Alekse Šantić je bio pesnik i pisac, književnik, a Aksel Roz je napisao pesmu Live, Let, Die, odnosno Guns N' Roses, jedna od najpoznatijih grupa 90-ih i za Terminator i ostalo, bre, jebač, pičku mati. Živjet ćete da se dokažete ko ste. Dejan je već prešao u drugu dimenziju i kaže, i to se slušalo sa svih strana, bilo đubreta u Božju mater, i čulo se non stop proricanje, prorokovanje preko zvučnika, pored muzike i glas elektronski je non stop govorio to, to, to i to. Evo nešto.
imam nešto žuto oko zuba. Želećete da se dokažete ko ste, šta ste i ja ću vam to omogućiti, pričao elektronski glas. Sve može, samo dođite i zaronite u moju oazu želja, kupalište ljubavi. Samo zaronite u moje kupalište ljubavi. Bog u sređenom đubrištu je elektronsko preklapanje uređaja širio kroz svoje zvučnike. Mašinke su pravile zvuke zveckanja, gusenice su se lomile kroz starudiju ispod čeličnih zupčanika. Pucketanje programa je seklo miris udara smrada, truleži raznih leševa ostavljene hradne. I ne treba vam puno mozga da bi shvatili da se radi o deponiji, o đubrištu, o jednoj velikoj gomili odbačenih predmeta i bića koja su predstavljena kao mrtva. Klanjajte se meni, bit ćete bogato nagrađeni. Za onu ljubavnicu koja mi dovede nosioca apsolutne praznine, bit će repete mazuta, a vonđa sa General Motorsima u garnirongu, jebem ti. Ha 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 ha. Elektronski smeh se širio đubretom. Skup kao skup, to je sve prostor sastavljen od mnogo, mnogo, mnogo svemira, mnogo galaksija, vremenskih portala, stranica, portala, sad sam upio glupost, vremenskih stranica, onda prostornih dimenzija. Hoću da kažem da svaka vremenska distanca ili period vremenski može da se opiše kao fascikla, kao jedan arhiv sa puno tih stranica i onda koje su paralelne i kad prođeš u tu stranicu kroz se jedne na drugu, ti dolaziš u sasvim drugačiji svet koji se nalazi u vremenskom periodu iza stranice koja je ispred. Koja govori reči, rečenice, koja ima određenu sadržinu koja prethodi sljedećoj stranici, međutim, te stranice mogu biti pomešane sa različitim arhivima. Ako je jedna vremenska dimenzija, ako je jedna vremenska dimenzija jedan svemir sastavljen od različitih vremenskih perioda, to može biti jedna fascikla arhive. Ako postoji 100 svemira u skopu, a u skopu postoji negde oko milion milijardi svemira, onda postoji milion milijardi tih fascikla koje mogu da se ponašaju kao knjige. Neke od tih knjiga su pomešane, tako da postoje, sad ću da pričam o tome malo, da postoje vremenski, foto, bože, vremenski portali. Postoje divlji vremenski portali, postoje pitomi vremenski portali i postoje veštački vremenski portali. Normalno, divlji sami govore za sebe, to su vremenske rupe, vremenska vrata koja su stvorena sama od sebe mešanjem tih paralelnih stranica vremenskih perioda jedni sa drugima i sečenjem kružnica toka, kodova cvetajućih duga, stvoreni su divlji preseci iz kojih prelaziš na jedan stepen u drugi stepen vremenskog protoka, odnosno sadržine različitih vremenskih razvoja. Postoje pitomi koji su divlji, koji su sastavljeni od ključajuće materije EMDA i ključajuće materije ovih cvetajućih duga koje u njihovoj fuziji stvaraju naftu, to jest ovu fosilnu tečnost koja nema određeno mesto na kojeme se pojavljuje, nego tamo gde se pojavi na sljedećem mestu se gubi i non stop se komeša. Ne može da se odredi i
da se ne možeš da proceniš gde ćeš da naletiš sledeći put kad uletiš u takav vremenski portal, odnosno vrata, nego gde uđeš, najebo si. Jer možda uletiš u planetu Kuraca, možda naletiš i u planetu, vremenski period Havaja, odnosno paradiza. Drugi je pitomi vremenski portal, odnosno pitoma vremenska vrata, koja moraju da se provere. Tu nema nafte, tu nema ključevićeg embla, međutim, normalno, ne znaš šta se nalazi iza tih vrata, ali kada se proveri, jebi ga, sad moraš da stisneš malo i ove orahe, pržene orahe, i onda uđeš u taj vremenski portal, odnosno vrata, i izlaskom kroz ta vrata znaš tačno, to su fiksna vrata, i znaš tačno u koji vremenski period dolaziš, ili dva ili tri. Pronalaziš određene paralele, nalaziš određene odeljke u tim vratima gde prolaziš, i to ti je jednostavno smernica gde možeš da jednostavno obeležiš tu ću sada, sada ću u ovaj vek, sada ću u ovaj svemir 244, vremensko razdoblje 67. vek, ili ne znam, svemir 64, vremensko razdoblje prvi vek pre nove ere, doba aboridžina. Šta ja znam, sad sam lupio, ali tako, ali postoji i doba aboridžina. I onda prođeš i nađeš se tu, i onda radiš već, možeš i da prodaješ neke stvari ili bilo šta drugo. Međutim, to ne možeš da menjaš. Pošto se razvijala civilizacija kroz scope, odnosno sve prostor je počeo da se povezuje. To jest različite vanzemaljske stvari, na primjer gospodar Krvava kiša se nalazi sa pojasa zvezda Kuli Kuli, gde su krmbelji, delovi Emda, su oteli malog Morisa, Maglodija, iz porodice Maglodi, i odneli ga u treću planetu tamo, da ga u neki logor, i svašta mu nešto napravili, da naprave od njega gospodara kiše koji će da bude lovac na apsolutnu prazninu i skeč. Na primer, to je galaksija Kuli Kuli, svemir, ne mogu se setiti sad koji, Mala Lajla i tako dalje, u neki treći svemir i sve to, i tu su vremenski portali i tako dalje i tako bliže. I postoje tu različite vanzemaljske, odnosno zemaljske i druge civilizacije koje su stvorile veštačke vremenske portale, odnosno vremenska vrata, koja na osnovu kodova cvetajućih duga, što mi još nismo otkrili jer se nalazimo u jednom drugačijem svemiru izvan toga, se prebacuješ iz vremena u vreme, odnosno vremenski period u celom skopu, a pošto je veliki teleskop, taj deo tehnološkog razvića, odnosno razvitka naše civilizacije, razvitka celog skopa, odnosno sve prostora, nas još nije dotakao, ali dotaći će nas. Međutim, te eksperimente mi ne smemo da radimo na Zemlji. To su crne rupe. I kada budemo shvatili da, odnosno naučnici kad budu provalili jednog dana, a provalit će, da jedini način da putuješ kroz vreme jeste da nisi u materiji, takav eksperiment ne smeš učiniti na Zemlji, jer ćeš onda stvoriti prazan prostor u Zemlji i Zemlja će biti apsorbovana u apsolutnu prazninu koja je veštački stvorena, i nestaće ceo taj deo svemira, odnosno sve prostora, što sasvim naučnička glupost. Stoga to može da se uradi, to može da se desi, ali ne sme normalno na Zemlji da se desi, ne sme da se desi u blizini Zemlje. Zato postoje singulariteti crnih rupa, kvejzari i ostalo, koji se nalaze milionima svetlosnih godina udaljenih od nekih galaksija. Kad budemo uspeli da izvedemo takav eksperiment nekoliko miliona svetlosnih godina od naše Zemlje, a da imamo tehnologiju da se prebacujemo milione i milijarde svetlosnih godina od naše Zemlje do takvih mesta, mi ćemo moći da putujemo kroz
kroz vreme, a da ne pričamo o prostoru i fotonskih kanala. Stoga onda do takvog tehnološkog razvića tek treba doći, a stoga najebali smo, moramo da živimo samo u jednom svetu koji teče u pravcu vremena kazaljki na satu, znači s leva na desno. I tako dalje, i tako bliže. I gde sam stao? Da. I Dejan sa komunđama se prebacio u prostor gde postoji sve đubre. Sve đubre je jedna puna, apsolutna punost. I bog đubreta, to nije običan bog, to je jedan titan koji se rasprostire po celom sve prostoru, za koji čak i ceo Scope i Sketch i Amped smatraju da je opasan i ne kače se puno sa njim. Komunjas je tragao za nosiocem praznine kroz vekove. On je jedan prateći pojam apsolutne praznine. Svaki put kada bi se dogodio evolutivni skok, jednom u hiljadu hiljada nano godina, biliona sekundi, u zilion stotinki, nosilac praznine mora da se suoči sa svojom energijom, sve đubretom čovečanstva, živih bića, marsovaca, stranaca i avonovih proizvoda. Kao Kirby usisivač na mašini jahte koja leti po morima spejsova, jedina moranka mora je sve buduća uticajna zvezda iz Orionovog pojasa, piramida iz Gize. Egipta, tate svih tata istorije, mada istorija Tutankamona, Ramzesa, Kleopatri i Božijeg oka sunca Ra, su kao mladi analitičari spremni da uđu u vekovnu strahom obavijenu strast ljubavi između prašine tla po koje gazimo i željom koja je uivičena sudbinom svake buduće žene i muškarca u životnom ciklusu kako je bilo, biće i u budućnosti tačno, tako kako je i uivičeno zapisom tri zvezde. Jedne jake i dve pratilje da bi opstao čovečanski izgovor da buduće i u buduće bude svetlosti tamo gde je hranjenje izvor mogućih ideja, a ne patnje, bola i samoće. Jomu i Lulu uleću u svest boga Komunjosa. Sa njim vode bitku kroz vrata ulaza u labirint, pet delova organizma deponije, koji ću posle opisati, koji širi svoj smrad. Na deponije širi svoj smrad. Čak i Amped zazive od Komunjosa, jer je jedini toliko opasan da može ceo skop da pretvori u živi organizam. Pojede ga i privuče sve svoje neprijatelje u celinu apsolutne pukotine, sve ukupnog punog opstanka, kao cev od usisivača koja ne želi da usisa sve stvari, predmete, bića i univerzum, već da otpakuje materiju i pretvori je u sobstveni garež od celovite materije. Apsolutna punoća, koja sama postoji i postaje jedna velika cvetajuća duga, jedna velika ništavna praznina, puna duga, boja, koje se ne vezuju jedna za drugu, nego veštački na silu su povezane. Primorane da opstaju da do raspada celoga sistema jezgra Komunjosa i postaje obična, glupa, olupina bez upotrebe vrednosti i smisla. Sama deponija je bila nova dimenzija koja je bila sastavljena iz pet delova. Deo za drvni otpad, deo za metalni otpad, deo za staklo, deo za plastiku, deo za gume i deo za prehrambeni i hemikalno-higijenski otpad. Komunjos je privlačio na sebe sve živo, i on je bio kao bog đubreta najveće iskustvo koje je sebi postavio da energija Skeča crpi svu slabost i daje mu je magnetizam, tako da je sve privlačio na sebe. Ali cijela ta deponija, cijelo to đubre koje se kasnije širilo i kroz cijel svemir i tako dalje,
je bilo jedan veliki labirint. Dejan se našao u prostoru, u dimenziji grada, to jest planete i bog te mazo, koja je bila puna ovoga bre, puna svega normalnog. To je bio jedan normalan grad, jedan ceo grad, planeta, zemlja, dimenzije koja je bila izvan te zemlje u tom skopu. Međutim, pretvoren je u đubrište. Postoje jedan čovek, zvao se Calcio Pepo. On je bio drugar, čovek iz kraja. Radio je na pijaci kao trgovac, jednoga dana ga je zaboleo stomak i u bolnici mu je prijatelj saopštio da ima multiple sklerozu. Raspadao mu se organizam i počeo je da gubi moć kontrole nad govorom, vidom, dodirom, osjećajem i funkcijama tela. Legao je u krevet, počeo da plače. Odjednom prdež, jedan za drugim, su se nizali kroz sobu ispod pokrivača. Bam, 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 napon struje je počeo da ga udara u stomak i arlaukanje je bilo slabo naspram prdeža i odjednom su se stvorili takvi energetski udari u njegovom stomaku da su se stvari zabijale u njega. Puške, pištolji, smartfoni, mobilni telefoni, kompjuteri, prenosivi kompjuteri, laptopovi, tableti, ekrani, LCD, televizori, čak i USB, frižideri, šporeti, mikrotalasne peći, mikseri, sokovnici, rezaljke, radioaparati, slušalice, zvučnici, rezači, lampe, bicikli, tricikli, motori, kola, kamioni, bageri, prikolice, stolovi, zgrade, bašte, prozori, štekeri, nosači, CD diskova. Tako da je se komunjo srodio, deca, rodbina, braća, prijatelji, sluge, švalerke, radnici, pomagači, saučesnici, kućni ljubimci, žene svih žena sveta su se pretvorile u komunđe. Bila je potrebna apsolutna praznina da bi mogao da je puni svim ženama iz skupa i to je rešio da uradi. Šta je još uradio on? To je u stvari dovelo do toga da sve žene sveta su postale komunđe, da ih Bog komunjo spuni vodom i njihova tela puni mazutom da mogu da budu vodilje njegove ljubavi. To su komunđe, izgorele devojke, crne rupe. On je pretvorio ceo grad je pretvorio u deponiju. Posle toga ta deponija se pretvorila ne samo u đubrište, nego polako je država postala deponija. Od države deponije nastala je kontinent deponija, pa planeta deponija, pa sve ostale deponije, pa sve ostali delovi zemlje su se pretvorili u deponiju, u đubrište. Na kraju se ta deponija proširila i na Sunce, i na Merkur, i Mars, i Jupiter, i Saturn, i Uran, i Neptun, i Pluton, i one su se pretvorile u deponiju i posle su se privlačile snagom Boga Komunjosa pa i dela galaksije sve do skoupa. Snaga Boga đubreta je bila nemerljiva, bio je Titan pretvoren u Boga. Grad deponija đubreta je bio glavni grad, toliko veliki da je bio nazvan velikim imenom, ostatak posle jela ždroka puna šlajma. Samo kaki, piški i piše domaće zadatke za svoju porodicu. Tako ti je to. Bez toalet papira si ništa, bez domaćeg proizvoda zvani asteroid, nema ni suše u grlu. Toliko belanaca treba pojesti da bi postao suvonjavi parazit na svim đubrištima planeta Semboja u dimenziji Krigla Bulja,
u državi kanta za smeće, Republika Kesa, pokrajina Vodena Brlja, do glavnoga grada, ostatak posle jela, ždroka puna šlajma. Dejana su ove komunđe prenele na deponiju i dok je on išao pored jedne zgrade, čuo se intervju, ispitivanje jednog čoveka kao u policiji za nešto što je uradio. Jezivo. Ne znam odakle da počnem, priznao je kamionđija đubretarskog vozila da je ubio svoju majku. Uzeo je jedan prst i kaže ovako: uzeo sam jedan prst, ne dva ili tri, jedan. Tada sam je stavio u čašu 8 malih novčića od zlata da oksidira. Znate da zlato ne rađa, ali cijanid pravi strašne fleke. Prst u dupe sam joj stavio i polivao vodom dok nije umrla. Otegla patke. Ispitivanje kamionđije kojem je žena eksplodirala od udarca koji joj je izazvao crevo koje je turio u dupe i pustio vodu. Otegla je papke. Jel to hoćeš da čuješ od mene, druže pozorniče? Jasno ko dan. Tukao je svoju ženu u kupatilu, posle je stavio u frižider njene noge. Pošto je skroz iskasapio leš, još je bio vruć i mekan. Razlog je za traume iz mladosti. Poremećaj uma. Vruć leš se pekao u rerni dok je kamionđi objašnjavao šta se dogodilo sa rukama. Rerna se otvorila i noge su ispale kao prženi krompir u saftu sa komadima roštiljskog mesa. Ljubi ga majka, prisjećao se kako ga je mama milovala dok je sladoled jeo sa čokoladom. Na kraju mu je policajac sve oprostio uz reči: ajde, ne plaći, bit će bolje, nabićeš nešto bolje, naći ćeš jaču ženu koja će biti izdržljivija. Bilo je to još priča. Posle toga, pored jedne zgrade, čulo se: na čemu si? Na drogama, odgovorio je jedan. A pored toga, kroz prozor se čulo kako jedan mega siledžija ulazi u kuću, ljubi svoju ženu i tada mu ona kaže: zvao je komšija kamionđija. Koji komšija kamionđija? Zapitao je dobri otac troje dece. Vredan zaposlen koji voli svoju suprugu, ali postoji zabluda, misli, mora da je uveren da je sama kurva koja sprema jelo, to mora da uradi. I ona je morala to da uradi. I ona, to je otac zaposlen koji voli svoju suprugu, ali ona bez njega bi bila mrtva. To je osjećaj zona sumraka koja se pretvara u zonu rasta. Da, onaj komšija, odgovorila je žena, nonšalantno skidajući kaput svome suprugu. Uzima mu tašnu da je stavi u spavaću sobu kada je on progovorio. Šta si mu se javila? Što si mu se javila? Zapitao je. Jel sam ja rekao da se njemu ne javljaš, bre? Starost i strogost u drevnim očima i vijugama njegove glave se probudila kroz njegove usne. Jesi, znam, ali kako sam ja mogla da znam? Drhtavim glasom je odgovorila. Bam, šljas, šamar, pa još jedan je udario i pre ručka koji je bio postavljen za sto. Mega siledžija je udario ženu pa pobegao do kupatila da opere ruke, da ga žena ne bi ukorila što je seo za sto prljavih ruku. Išli su tako dalje, stroj, mega, komunđi su se klanjale Bogu Komunjusu koji je pričao kroz ove jebote, kroz zvučnike elektronskim glasom, a Dejan zatvorenih očiju čuo je još jedan krik kroz prozor. Još jedan muž je lešio svoju ženu, ona je htela da on opere sudove, čak mu je i naredila, ha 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 ha, da vidiš kako Musa dere jarca o fingerom, pa kajšem, i na kraju je zvao decu da zajedno biju mamu što je bila nevaljala. Budi muško, reče muž ženi,
dok je opaljivao poslednji šamar pre nego što je zamoli da poljubi dlan jer ga boli od šamara. Čemu se to? Jedna žaba je otrovom zadavila stonogu, jednu žabu je otrovom zadavila stonoga glavonja, druga je jela miševe i pacove, na kraju žaba se zaljubila u zlatnu ribicu u akvarijumu. Jedna žaba na celom tom smetlištu i đubrištu, odnosno deponiji, je sa ružom čekala ovu malu, slatku, lepu zlatnu ribicu u akvarijumu koja je bila ostavljena na vrhu jednog đubretarskog brda. Žaba je išla, skakala, dok su se čule različite priče i komentari. Sileđije, čudaci, pompezni umetnici i slikari, pederi i pičke u duši, kakvi znanci da su zdravi. Ali žaba nije slušala takve priče. Žaba je išla dalje i pitala se, gde da smuvam devojku, nemam ni za leba, bio sam tako srećan i još uvek sam srećan kada mi ukažu poverenje, pozovu me na kafu ili mi se jave. To znači da sam bitan, da sam važan, da skakućem po ovom smetlištu i klošarskom teritoriju, ali žaba je i dalje i mogu da razmišljam. Žaba je razmišljala i mislila dok je jedan maloumnik izbacivao svoje đubre u kontejner. Žaba se divila samoj sebi kako je uspela da pretrese čitav kvart i ne pronađe ni jednu ribicu njenoj izdržljivosti. Njenoj izdržljivosti, njenoj snazi. Kre, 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 kre. Uz milostiv zov da joj se dodijeli milost u vidu soka od pomoranđi, jer jedino levi deo mozga joj je radio na crno, sve je ostalo desno, pojela je ciroza jetre, jer je bila zavisnik od špricera i piva koje je hvatala u votki sa rakijom. Jednom čoveku na leđima na koji je nosio majicu pisalo je, ubio je svoga oca, komunđa, je progovorila i bacila je svetlo na čoveka i one odmah mu se na majici videlo. Ubio je svoga oca sin, suprug je silovao staricu, žena je zapomagala da joj pomogne i on joj je zapušio usta, udavio je staricu, a posle je majku tukao ašovom sve u bedra. Sin je to video, uzeo je viljušku i zabio mu je u vrat. Komunjos Bog Đubretra rasprostruje svoje televizore kroz celu deponiju. On je obeležio i ispečatirao svakog živog stvora koji je živeo u gradu. U gradu Štroka. Ostatak posle jela Štroka, Ždroka, puna šlajma. Đubrište je postalo igralište za zombojede i komunđe dok su jurili preostale žrtve nasilja u porodicama grada. Krvavu majku je bacio niz stepenice pre nego što je sebi pucao u glavu Zoran Pavlović zvani Gonzo. Slika heroja meseca visila je na jednom bilbordu. Ne volim pedere, oni se jebu u dupe, ima antipederski kurac. Pederi su deci ukrali dugu, vratite deci dugu, lezbejke su ljigave sponzoruše, bolje da se jebu u dupe nego što mrze muškarce. Volim ekstra temperamentne, elegantne, rečite, apolitične nimfomanke, izjavio je voditelj programa na televiziji na jednom LCD-u televizora Boga Komunjosa. U strojevima hiljade komunđi su gledale Boga Komunjosa, koji je na svojim ekranima pokazivao kako treba da se živi. Volite pederske žene, one su najbolje žene, nemojte voleti ni prošto đubrad sa životnih ulica, kurac je najvažnija nit između života i konkurencije, mrzim konkurenciju, nina nona nana kurac, deklamovao je zombojed dok je slušao televizor po đubrištu i kopao po đubrištu ulične drame, telu deponiju za tehničku obradu mleka u kesama pored nepojedenih čokoladica iz mušeme, grašak, pasulj sa mirođijom se spiskao, istiskao i
prljao i istrulio u kesama spakovano zavezanim da ne otiču u nepoznato, već da se kondenzuje u dobru ustajalu nutricionističku smešu nitrata dinamita sa bakelitom. Ručak, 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 dernjala se jedna žena zombojedačica, ajmo deco, danas imamo alkalni ručak koji se sam jede, ne morate ni da ga jedete, samo ga zamišljajte. I Komunjos je ostavio svoje posljednje reči da se ponavljaju i ponavljaju i ponavljaju. Ne daj mi da te obuzimam, šta hoćeš da ostaneš bez jednog dinara? Slikao sam se, ha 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 ha, upirao je prstom u sebe. Uništavaću svakog idiota zbog tebe, moraš da se udaš za zvečarku, ne smeš da tražiš crvenu žabu, ne smeš, samo uz zvečarku si slobodan, crni idiot koji mi je dao svesko, će da mi uzme nevinost. Šta si ti to uradio kada te svi vole, jebote, kada si dao ceo život jednoj osobi, sada te svi gledaju kao u Boga. I zombojed i sve ostale komunđe su se kunule u ovoga boga Komunjasa. Ne daj da me obuzbe tvoja ljubav, uzet ću ti sve što imaš, ostaćeš go, samo kost i koža. Razgovarao je sam sa sobom i poludeo, samo još jedan pokret i kompjuter je svoju svrhu pretvorio u nameru, smrt u život, a svaku volju u krv. Mali otmeni ljudi koji su ubice, žrtve svoje prošlosti, zavlače se u mozgove što izaziva jezgru energije i stomaka koja prikuplja sve što je pojeo tokom prošlosti, i oni su se sklanjali, mali ljudi, u rupe u smetlištu. A smetlište je bilo sastavljeno od 5 osnovnih delova. Ti delovi bili sastavljeni na sljedeći način. Jebote, koliko sam ja ovdje napisao. Ova će da bude priča totalno ludačka. Ja sam u nekom transu, nenormalnom transu, divljačkom, uopšte nisam normalan. Kao da ne pričam ja, nego neko tamo šesti. A znam šta piše, šta pričam. Prvi krug je bio plavi krug. On je bio za drvo. Ormari, plakari, ramovi. Kroz sve ove krugove i ove okruge su redovi i strojevi komunđi sprovodile Dejana do Komunjosa, koji će ga staviti u labirint i iz ulaza u deponiju biće pretvoren u devojčicu. I tu će biti prvo operisan, nakon toga biće obrađen i kao pretvoren u devojčicu morat će da ide po labirintu i da šeta. Sve dok ne pronalazi labirint, iz njega će da izlazi nosilac praznine i ostajaće samo prošlost devojčice koja će na kraju da se raspadne i nestati, i apsolutna praznina će ostati u Komunjosu. Tu će da se pojave i Omo i Lulu i tako dalje, a pre toga on je bio sprovođen kroz plavi okrug. Plavi okrug je za drvo, odnosno za drvne otpatke, to su bili razni ormari, plakari, ramovi, kreveta, komode, ormari, poličari, ormari, fiokari, noćni ormarići, dnevni ormarići, noge, drvene noge, drveni dodavci, kauči, garniture, stolice, radni kompjuterski stolovi, obične stolice, tronoge stolice, bočni stočići, leđni stočići, komode, vitrine, konzolni stolovi, satelitski stolovi, raketni stolovi, stočiće za južni pol, stolovi za trpezarije na Atlantidi, rimski tabureji, trpezarijske garniture za Bliski istok, TV, polični elementi za Antarktik, vešalice i bukve iz mozgova političara, pa i poneka tikva. Žuti okrug, posle su prošli tamo, sve je to bilo trulo, izmučeno i tako dalje. Žuti okrug je bio za metal. Tu su bile police za alat, pa vešalice, pa trambuline,
pa roštilji, pa jedan robokap, pa ležaljke, pa suncobrani, pa kišobrani, pa sanduci, pa šestari, pa pišoari, pa ventilatori, pa veštačko, pa šatori, pa veštačko metalno drveće, pa kompjuteri, pa roboti konobari, roboti perači prozora, roboti trgovci, roboti čobani, roboti ovce, krave i robotske divlje jarebice i srne, fenjeri, limeni robot iz čarobnjaka iz Oza, šipke, pečke, šporeti biciklovi, žuti avioni, avioni sa brodovima i čamcima. Sve su to bili delovi komunjosa. On je postao veliki bog. Wellness, onda su bila neka wellness govna, posle su ga sproveli kroz crveni okrug. Tu je bilo okrug za staklo. Tu su bile činije, čaše, tanjiri duboki, pa plitki, pa mali, pa veći, pa srednji, pa veštački kurci od stakla, pa staklena pička i bulja, a oni još nisu izmišljeni. To su proizvodi od gume i silikonski setovi, pa onda neke čaše, čaše za vino, čaše za sokove, čaše za račun u kafani, tegle, vaze, prozori, vitrine, vitraži, bokali, kristalne činije, pa jebote pepeljare za razbijanje pločica, krigle piva, kugle, magle, kegle, čokanji, vatrostalne posude, slanici i kockasti tanjiri za kockaste kašike. Tu su bile i neke tekstilne krpe, pa zavese i pamučne torbe za izlazak u prodavnicu, fitness kurci i kozmetika u posebnom odeljku, asure i krpare. Pa su onda skrenule levo, pa su stale na semaforu, pa pored semafora, kada je ovaj dao znak, žaba sa tri, četiri zmije i nekim pticama, golubovima su prošle preko i onda su prešli i Komunđe sa Dejanom da idu u laboratoriju Boga Komunjosa, pa su stigle u zeleni okrug za plastiku. Tu su bile štipaljke, pa striptizete, šverceri, kuke za vrata, PVC, aspiratori za mrve, karburatori za kurve, pa PVC posude, pa PVO oprema, dekorativne tacne, pa PVC posude za masline, pa PVC posude za koštice od maslina, kante, pa gajbe, pa štajge, pa PVC posude za trešnje, pa PVC posude za koštice od trešanja, univerzalne PVC posude za sve koštice, PVC posuda za Kera, PVC posuda za King Konga, PVC posuda za stoni tenis, PVC posuda za posudu, pa PVC stoni tenis, pa PVC posuda za posadu aviona i brodova, pa PVC jogger, pa PVC Mick Jagger, pa PVC Josip Broz Tito, pa PVC Nelson Mandela, pa PVC Ron Jeremy i trouglaste PVC posude i normalno ostala govna. Pa su onda sele u lift i onda su prešle u tobogan, pa sa toboga na bungee jumping, pa sa bungee jumpinga su skakale preko gumenih opruga do belog okruga na tobogan, u beli okrug su stigle, a to je bio okrug za gume. Tu su bile gumene podloge za štale, gumeni ležeći policajci, pa tosnice, pa prstenovi gumeni, kanal cevi, pa gumena creva, pa točkovi, pa diftonzi, pa gumice, prezervativi, pa perifleks spojnice, pa točkovi za viljuškare, ne znam šta su perifleks spojnice, točkovi za viljuškare, za kontejnere, za čerupaljke, gumeni sponzori, pa gumene čerupaljke, pa gumeni sponzori za vežbanje, sigma sejačica crevo, pa čerupaljka od bele gume, pa pancir creva, pa gume za točkove motora, gume za točkove bicikala, gume za kamione, gume za utovarivače i za gume za normalno za auta, Formule 1, Formule 2, 3, 4, 1 kroz 2, gumene džoke i deda mrazovi, onda gumene Batman maske, gas maske i papuče. Posle toga su se provukle kroz tunel i išle prema dvorcu crnoga okruga gospodara Boga Komunjosa. Tu su bile hrana i hemikalije.
sredstvo za čišćenje, hemijska sredstva za održavanje domaćinstva, omekšivači, štirak, deterđenti, sapuni, osveživači, prostorija, WC osveživači, izbeljivači fleka, sredstva za skidanje fleka, sredstva za održavanje odeće i obuće, sredstva protiv insekata, glodara, sredstva protiv kamenca za sjaj, sredstva za pranje sudova, destilovana voda, praškovi za veš i to sve u mirisu lavande. Šaume, šumeći šamponi, brbljajući šamponi, kondenzatori, balzami, kreme, paste za zube, Honore de Balzac, Maxim Gorki, mlečni proizvodi, sve trulo i jadno. Voće i povrće, sveže meso koje je bilo sveže, sveže istruljeno i riba, sveže usmrđena riba, suhomestati proizvodi, smrznute namirnice i dijetetski suplementi, elementi i talenti, slane i slatke grickalice za zombojede i komunđe i kamionđije, bongojede i ove kako se zovu Bože i njihove žene i švalerke. Pa su tu bile onda hrana za kućne ljubimce, pa kreditne kartice, pa super kartice, pa kartice sa popustom, pa članske kartice, pa kartice za životno delo, pa kartice za Srđana Cvijanovića, govnojeda iz filharmonije austrijskih bečkih pedera, bibliotečke kartice, propusnice, pa kurtoni, pa neke ljubičice, pa pičkice, pa... Livijanke, pa postpaid kartice, pa prepaid kartice, pa neke svetleće kurve, pa ove kako se zovu neke druge, pa kartice za kartice, pa čekovi, pa menice, pa veresija, pa ova neka Marija Magdalena kartica, pa zajam i trule, prljave, šugave, pare. A tu su bile i opreme za olimpijske, za olimpijske pripreme, to su bile ulošci, vate, tuferi, dva štrumfa, snorkijevci, dezodoranci i parfemi, dekorativna sredstva za Borisa, legendu sejača tegova, pa onda neka nege tela, pa ruku, nogu, pa pederski Boris sejač tela, pa Boris za depilaciju, pa Boris za epilaciju, pa Boris za epiduralnu špekulaciju, pa onda neki Boris poklon kozmetički setovi za usta, pa za usne i zube, pa onda neki vojnik majmun, ne znam nija kako se zove, budala neka, pa zube, pa nozdravi, pa veselin za uši, trepavice i hidrogen, pa atomi, pa svi ostali neki invalidi, mozaiki, hipofize, brujanje i stenjanje i na kraju toalet, papir, maramicama i češalj. Ostali asesorijesi su bili u drogerijama i diskontima. Svi građani su prestali da rade, tukli su svoje žene, decu su pretvorili u kamione, bongove i komunđoljke, opštili su sa svojim ženama, varali sa švalerkama, predstavljali su ceo jedan komunizam procenta, procenta, procenta od procenata, procenta u procentu, od procenta, procenta, procenta za procenat, procenta do procenta, od procenta u procentu sa procentom tog procenta, procenta do procenta, procenta združenih profita, interesa u lepoti i snazi celog združenog sistema kamionđijske kafanske svađe da je bolje biti mlad, odnegovan leš nego matora drhtava spodova koja se drtavi pored svojih unutrašnjih pozajemljenih organskih perpetuum mobile izvora života, trokanđa, a ne komunđa bez rada, reda i volje. Nema niko da radi za sutra zbog obogaćenog preko sutra. Dejan je trebao da izađe iz lavirinta đubrišta da bi došao do kantina i pojede sve u toj prodavnici i tako zaboravi kaču koja mu je odredila sve ovo da bude uhvaćen od strane komunđi, jer je bila sluga gospodara krvave kiše i sa mirom nastavi vezu i budu dobri prijatelji, na kraju ljubavnici, supružnici u dobrom braku,
ljubav je cvetala, ali da bi se pobedio Bog Komunjos, svo cveće u deponiji mora da izbije na površinu, da svojim korenima samelje đubre i dođe do čiste zemlje pune vode, minerala i drugih hranjivih materija, zamirišu po deponijama i pretvore sve komunđe i kamionđije u živa biće sa svojim nestankom, žene prolepšale, a šolerke u tegle, a kamioni uhvatili u koštac sa vremenom kao muškarci, naslednici svoga roda. Žaba je skakala sa svih strana i upoznala je zmiju zvečarku. I zmija zvečarka je htjela da se smuva sa žabom i htjela je nešto tu, ali je bila otrovna. Pa je ritmička gimnastika bila ples žabe sa ružom. Zmije zvečarka, kobra i belouška i crna mamba su je muvale. Žaba je izvodila mostove, pa premete tako da zmije nisu mogle da je uhvate za noge. Skakala je kao retardirana dok je ružu držala prvo u jednoj ruci, pa u drugoj ruci, pa u nozi, pa u drugoj nozi, pa se premeštala da bi se čuvala za ribicu u akvarijumu koja je bila bačena na deponiju, ali je preživela. Na prikolici za hleb i mleko ispuštala se sa vrha do nje. Šta se zapravo desilo? Komunjos je jeo govna i jeo govna i jeo govna i onda je, kada su komunđe došle, do ovoga, do Komunjosa, on je počeo nešto da sere, nija ga nisam razumeo. Kaže, lepota je moja snaga, oslanjaš se na te lepe obraze, crne oči, jaku kosu, bele zube, oblo telo i statični položaj u uzora kod političara na uličnim svetiljkama. Pogled zadaje crveno-belu strast, bezbojan strah ti čini noge statičnim bez struje, kolena su počela da deluju, crvena pidžama, zelena haljina, bela narukvica pod svilenim rukavicama. Komunđo, boje lila, drž, odvedi ovu malu spodobu nosioca praznine u eksperimentalnu laboratoriju. I komunđa boja lile, koja je u stvari mislila da je boja te ili druge, sve su bile u stvari iste boje, te žute sa crnim smeđe tečnim kapljavim telom koje je punio komunju zboga tela kroz njihove rupe na vratovima, je držalo gumeno telo istopljenih plastičnih kesa i umrvljenih guma sa točkovima različitih vozila. Komunđe su uhvatile Dejana, nosioca praznine, i odvele ga u laboratoriju. Tamo su počele da ga seku, da ga masiraju, da ga šminkaju. Onda jedna komunđa rekla, koliko si mu izvadila noževa iz dupeta pre nego što je si došla do kičme? Upitala je komunđa svog partnera komunđu, šarenu komunđu, pa na parfimisanu komunđu, dok su im crvene oči se prosipale kao krv iz očnih jabučica bez podočnjaka i kapaka. 1001. Taj posljednji je bio najslađi kao voćkica od tortice, kaza dok je proždirala posljednji žilet od svoje posljednje agentske klijentele, agenture od žrtve popišanih razvratnika, od gnusube pa do roba, najlepše seljačko doba, ništa samo rugobe, hvataš, ne shvataš koliko je značajno biti lep. Kostobolja me muči, prozborila je jedna komunđa, a mene boli strug. Karvica mi je raznječena od prošlog broja stampeda ratobornih taraba. Sa leve strane deponije Dejan je kukao jer mi je kičmena moždina curila na travu. U deponiji su bile ovekovečene travnate površine samo za komunđe. Sada je nosilac praznine delio pašnjak sa komunđoljkama i komunđosima i komunđoma iz dela staklarske đubretarske deponije da bi ostao živ, ni kriv ni dužan. Pod prisilom je sam rekao da mu vrše operaciju tela i komunđe na toj parceli da bi bio na travi. Ukoliko si na đubretu, ostali stanovnici deponije te ubiju, ali te jednostavno i pretvore u svoje đubre, tako da su one radile svoj posao. Što zapravo u stvari znači kada te pretvore u đubre, da nikada nisi ni postojao, samo miris smrada
unetog mleka ispod mase kesa prolivenog iz kontejnera. Jedan zombo je jeo govna, kaže, devojka, ba, sablasnili su se svi. Kada su videli dete sa dečačkim izrazom na licu u prisustvu devojke, koja ga je držala za ruku. Ljubili su se, grlili su se, sve u fulu, kako je rekla jedna komunđoljka. Sad ću da čitam sve što stignem, tako da pojma nemam šta je ovo. Ovo je toliko ludilo što sam napisao da sam se ja izgubio. Žene, ja mislim da je ovako u vašim glavama, tako da ostalo posvećujem vama na sve moguće strane. Idemo od početka pa do kraja, pa će da vidimo. Kad bude Komunjos rekao malom Dejanu da više ne sedi kao eksperimentalna devojčica u središtu đubreta, tada dolaze Jomu i Lulu i onda kreće haos. I ona će da bude tu tuča na sve strane, pa će da ga jure razni proizvođači od televizora, od igle do lokomotive i na kraju će da stigne do kraja. Do izlaza. On mora da pojede u kantini ono što je kupio da bi imao svoju hranu, svoje ja, a ne tuđe ja, i da ga Katarina više ne vređa, da ga ne maltretira i da ga ne uzima pod svoje i da jednostavno nestane. I na kraju će da, kad bude video Katarinu, Katarina nestati iz njegovog života i vratit će se Marini. I Marina će da ga uzme pod svoje i shvatit će da je u stvari ona bila zaljubljena u njega. Tako da pičemo do kraja i idemo, dajte mi snage, dajte mi energiju, jer ovo je u stvari ženska savest i tu ništa nije jedno sa drugim, je bežljivo i povezano, a u stvari sve je logično i sve je jedno s drugim kompatibilno i povezano. Majku ti jebem u pičku. Legenda iz kraja se pojavio da svom triciklu u pesku tankere iz kojeg je izlazio mazut za bacanje. Na čemu si na drogama, odgovorio je jedan muvač pica dok je zabavljao komunđu, pre nego što je shvatio da je pritajan i ubica i da u sebi nosi 42 obla kamena za obradu. Deponija, sekcija guma. Beda, sirotinja, razlog zašto sam otišao iz Subotice, iz njenog života. Zar stvarno nešto da znate razlog? Zapitao sam se i oženio Mađaricom, je li komunđa? Prst u dupe, brate, reče jedan metalni radijator. Prst u dupe, odvratio mu je sa osmehom. Bačene hula hopke iz prodavnice se izloga, izlizane, upropaštene, sa rupama na materijalu su gorele pod vatrom, koje su zapale retrogradne kante. To su bile kopije uređenih kontejnera za grad, za sela, za upotrebu. Kako mi se jede, gledam sam u pičku matre. Za sela, za upotrebu. Retrogradne su samo jele đubre sa gomila deponija, bacale hranu od džakonije i sve ostale bratske stvari. Majku ti jebem u pičku. Ja ne razumem ljude koji pričaju. I tu, zato ja ne mogu da se sastavim sa drugarima i sa muškarcima. Jer kad počnu da kenjaju, jebo sam ovu, ja imam četiri. Ja sam jednom imao četiri devojke u isto vreme. I to bi ja bih kao trebao da se hvalim time. Kako ih hvala, ja sam bio napaljen na stoka, ono, nenormalno. I ja dođem kod jedne devojke, ne znam šta pričam sa drugom devojkom, sa trećom, ne znam gde sam, ova ima PMS, ova ima brata koji je nervira, ova treba da izađe u grad, ova hoće da ima seks, odnosno hoće da radi domaće zadatke, neke tamo gluposti. Ja na kraju počnem da brljim, počeo sam da ih pričam, jedna, dva, tri, žuta, plava, crvena, jebeš je, prso sam. I onda oni pričaju kao, ja, ovo je dobro, ovo. Meni je dovoljan jedan predmenstrualni ciklus. Meni nije bilo, ja sam tad, posle bilo još par puta tako nekih avantura i rekao sam za jebi. Tako da uopšte mi nije jasno kako je ono, kako razmišljanje, kao oni lupaju neke reckice. Ja sam čovjek za jednu ženu, shvatio sam, majke mi. A brojka mi je negde oko mnogo. Malo, jako malo. Televizori, monitori, ti ćeš nekog da biješ, ustao je od volana prokleti vozač kamiona đubretarca, ma 80. Kada je video svoju mašinu za veš kako propada pored kontejnera za plastiku, radije ću da stopiram po autoputu nego da gledam kako mi se raspada imovina. To na moje oči izlazi zejtin iz creva za vodenu pumpu, a nemam pojma gde sam ih sve nalazio. Devojke se ne nalaze u kafićima i diskotekama i momci se isto ne nalaze u kafićima i diskotekama. Ćelija je porodica,
porodica treba da živi i da se, mogu da kažem lepo, da nosi težinu života i da se muči. A ti trenuci, pošto ja ne razumem, sve to, ciganska muzika i ciganski način razmišljanja i sistemski, režimski uništavanje naroda, rasa i globalnih sistema, da svi igraju, pevaju i da imaju neke talente i preko multimedijalnih televizija gledaju filmove, igraju igrice i da je to ceo način života. Nije to način života uništavanje dece, uništavanje omladine. Način života je stvaranje i borba i težina života kroz mučenje. A malo kafića treba da postoji, na primjer u gradu 5-6. I kroz tih izađeš u kafić ili bioskop ili ne znam nija pozorište da se odmoriš od težine života, a ne da te stvari budu smisao života i onda odeš kući i kao izvodiš neke pozorišne predstave i da ti u stvari odmaranje od pozorišta, televizije i svega bude odlazak na posao. Pa idi u pičku materima, idiotizam, to je agresivno silovanje svesti naroda, bre, bilo kog, a sve je tako. Radije ću da stopiram po autoputu nego da gledam kako mi se raspada imovina, to na moje oči izlazi zejtin iz creva za vodenu pumpu, prevršilo je svaku meru. Reci gospođi Andrijani da mi odmah dovede gospođu Andreu. Ti nenadni akrepe sa brda Kilimanđara, da li ste me gospođo razumeli, razmaženi peder akrep sa Kilimanđara koji je radio u službi za čišćenje metana iz butana, baci je iz buta boci je cvokotao zubima od hladnoće dok mu se žena gospođa Andrijana jebala sa gospođom Andreom velikim veštačkim vibratorima u kupatilu. To su bile orgije, jedna na drugu, pa puše vibratore dok se češu o Ružić, a ružičasti akrep je nagoveštavao da je debilana, samo se nije videlo iz prve, moralo je malo da se zagrebe. Komunđe su bile mirne dok nije došao komunjos, samo održivi bog đubreta. U đubretu gde će da pronađeš hranu, još me pita, ču gde će da pronađeš hranu, ceo svet traži hranu po kontejnerima, ti ćeš da je nađeš u prodavnici, gde ja živim, okružen budalama i neznalicama. Iznervirano je grmeo penzioner na prosjaka koji je tražio ostatke novca od pranja veša iz banke za donaciju sperme. Žaba je držala ružu otvorenih usta, brbočala je. Držala je zmija, uzela je ružu, romantika je cvetala na putu između đubrišta sa jedne strane i deponije sa druge strane. Tu je bila i neka debela Berta. Ucvrčali zombojedi su kopali po gomilama sava debele Berte koja je hranila svoje crve i jetru samo da bi imala od čega da izvadi i izvodi premetačinu. Savo joj se nadimalo, nadolazilo sa kosom, srećna i zadovoljna što nije sama, ležala je kao ker na suncu posle jake kiše i asmatične udarce groma je upijala u sebe. Cvrčala je iznutra dok su zombojevi jeli crveno meso iz njene utrobe koju je sama davala jer se izležavala umirujući svoju kosu na veš mašinama odbačenim od starih gazdi. Đubrište je bilo sa svih strana bačenog smeća, vrapci, svrake, gavrani, zombojedi su se tukli oko zaloga hrana, premoštene su bile premetačene koje su ostavljali, bila su vidljiva mesta gde su komunđe iseravala svoja govna, mazut je cureo iz njihovih rupica na gumenim zavojima i prevojima i lo i gnoj su pomešani za mazutom, sa mazutom su tekli iz njihove teleportovane želuce koji su budno otvarali da vide je li neko bio da počisti izmet od ostataka nesvarenih dugmića, šrafova i matica koje je kiselo testo od granula dumana i nije moglo da sprži do sledećeg unosa. Samo su kape od pamučnih gaća visele pod potiljkom na kojima je bio otisak cevi punjača tampona iz svoje celularne membrane metalnog sklopa organizma bez komunikacije boga đubreta komunio sa ružnog pačeta 20. veka. Ti što sam ja pisao, zvečarka je počela da čegrta u svoju lupu, u rupu, repom
je zvečala dok je palacala jezikom iskeženih zuba, pamet mi je govorila da je sve to otrovi, da su to otrovni zubi, iako su je gestovi i ospesi bili mirni i slobodoumni. Pička je radi tambalamba, ubio je svoju porodicu jednim gestom. Sve neke ubice bre, šta hoćeš alkoholičara u svom stanu, ni sam ne zna da je pošteno nagrađen abdominalnom frekvencijom udar u gromadu punu stena. Zašto me mrzite toliko? Šta sam vam uradio? Izbacit će me napolje, udarit će me u dupe, polomit će mi kosti, isteraće cveće. Joj, samo nemoj cveće, šta mi moji radijatori tamo, šta će moji radijatori tamo? Cveće je za leptire, ja sam zvečarka, nemoj da se lažeš sa mnom, reče zmija žabi sa ružičastom ružom. Ribica u akvarijumu je bila siva, ali boja je dobijala nijanse crvene. Joj, što si lepa. Komunjus je na svom tronu sedeo i kupio u sebe svoju energiju skeča. Prsten, oko, zub, pertla, noga, lom, novine, vrednostne papire, čitavu česmu, samovu i ribaću četku za WC šolju. Sat je ubo u centar. Vrteo je kazaljke za svoju ribaću četku u kupatilu za leđa koja nije mogao sam da iskuje. To su druga ostala banda komunjusa sa ribozoma u skoupu. Uradili za njega svaki svemir u skoupu je imao svog boga đubreta, to sam već ispričao. To su bili savremenici koji su zvali čudo. Svaki poznati, priznati istoričar skoupa zna da je to energija integrišuća više kao crna rupa, samo što ima svoju rupu u rupi i svoju grupu elemenata koju povezuje u svoje jezgro dok je ne izgori u svom đubretu pa se opet stvara na drugo mesto. Stalno me bije, ali stalno udri, lomi, udri. Lomi kao marvu da vadi na livadu, poveši me je u petak sve po stomaku. Stalno te gledam kroz prozor, jako si mi sladak dok pereš sudove, imaš jaku volju, jaku neizdrživu ambiciju za napretkom. Uči, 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 sam uči, ima još tih para, tvoja majka bi bila živa da je ja nisam matio, rekao je otac sinu pred smrt. Mrzeo ga je iz dna duše jer je postojbinu zamenjivao svojom kletvom, tukao sam je za doručak, ručak i večeru dok je nisam ostavio tako mlitavu da visi u hodniku kao kaput na čiviluku. Mrzeo sam je iz dna duše, iz najdublje pore. Duše sam je mrzeo, sve na svetu bih dao da još jednom pokidam od batina kao jednom u sredu. Bili smo na slavi kod ujaka, a ona je srala kako je volela mene mladog. Tako sam je odalamio po nosu, sav čušpajz joj je ispao iz usta. Bogu hvala, bila je prva nedelja od godišnjeg odmora, sve sam odmorio koske. Kući sam je urnisao, dobio sam kostobolju i ima Boga. Viš da ima Boga sine, ostavila mi je sina, a ja sam našao cijanidu zlatu koji je ostavio moj drugar dok je bio u inostranstvu da bi mi ga doneo, da bi je okitio kao princezu, a ona je ostavila to u kutiji i koji, a ja je preturao po stvarima i nađem tu kutiju. Sestro, moja si, op. Ode sa škembićima, znam sine, bio si mi drag, ali si jadan, jebeš ga, ne umeš ni pertle da vežeš, a ne da budeš muškarac kao tvoj stariji brat, jeli Seja, oni su postali zreli, a ti pičkica, mali buđavi đokica od dece, milovao je, umiroći otac sina, ova je gledao pa je odgovorio, pa dobro, ne ostaje mi ništa drugo nego da te sahranim na istom mestu gde si upoznao. Otac je zaplakao, ne, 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 ne ostavljaj me samog. To je Kalča Pepa sve razmišljao i sećao se u unutrašnjosti jezgra đubreta. Ne! Ispustio je čašu sa lekovima i umro u rukama komunjasa koji mu je utisnuo žig nesreće. Dejan se vratio u sreću. Jomo i Lulu su tukli zombojede sa severa u đubrištu plastične mase pa su prešli na komunđe i u južnom za drva i meze od popijenog jogurta. Cveće je počelo da raste iz pobacanih guma. Ne, urliknuo komunjus kroz zvučnike priključenog starog kompjutera i raspao se na 1000 komada. Dejan je, dok sam ja ovo čitao, prebačen u labirint i krenuo je da traži izlaz iz labirinta. Međutim, kroz taj labirint on je sretao razne ljude i na kraju su počeli da ga napadaju. Tu su bili
različiti proizvedeni različiti ljudi, različite utvore, od zomboeda do nosojeda, do prdojeda, do govnojeda, pa su tu onda bile kamionđije, pa neki bongovi kante, pa onda komunđe sa svih strana koje su se pretvarale u devojke, u muškarce, pa su to đubrad svakako bila. Žaba je na kraju smuvala svoju ribu, zlatnu ribicu, ali se mučila sa nekim golubovima, pa se mučila sa zvečarkama, pa sa drugim zmijama, pa sa crvima, pa sa muvama i sa zunzarama i ostalim govnima koja rastu na đubretu. Tako da sada smo ušli u priču gde se pojavljuje Jomu i Lulu, odjednom su se stvorili tu, a Dejan koji je sedeo kao devojčica u lavirintu je pušten i retrospektivno ćemo objašnjavati šta se dešavalo sa Dejanom i šta se dešava sada. Tako da je Dejan počeo da trči kroz delove đubrišta, plavi deo, žuti deo, crveni deo, zeleni deo, beli deo i crni deo i deo za olimpijsku pripremu do izlaza. Da jebemo Kevu i da ga upoznamo sa Marinom i da krenemo dalje u romansu Majku ti jebemo pičku. I dok su se oni tako tukli, dok su se svađali, dok je bilo đubreta na sve strane, Bog Komunjus je i dalje crpio svu ljubav iz žena ovoga sveta, pretvarao ih je u komunđe. Kamionđije su vozile svoje bongove kamione, pretovarali su đubre iz jedne strane u drugu stranu, pa su onda varali svoje švalerke sa svojim ženama, snimali ih, pa su ih onda tucali, pa su onda pretvarali njihove dojke u vime kravlje, pa su sisali njihovo mleko, pa su krave pretvarale njihove supruge u kokoške koje su nosile jaja, pa pored kokoški koje su nosile jaja, to su bile poze, razne seksi poze, poza na levu stranu, pa digne nogu, pa na drugu stranu, pa neki kovrđavi čovjek, pa neki čovjek koji je nabildovan u Božju mater, ima mišiće i na jeziku, i na mozgu, ima mišiće i na nosu i na čelu, čak ima mišiće, svuda ima mišiće, pa je naskočio na žensku, a ženska skače sa svih strana, pa onda neka plavuša čeka pa do branca na metija, pa do branac na šiljio svoj metrički organizam i ide ka njoj i ka Cezabo, to je bio urlik sa svih strana, pa onda neki motori na Yamahi, pa oni imaju neki seks, pa seks napravljen na špagi između dva kamiona u kojima vozač vodi seks, ljubav sa još dve sekretarice u kamionu, onu sve u bongovima, pa ovo je bio motorski kiper, džubretar, on je nabio nju na sred motora i trti, pa onda koči kreće, pa onda kreće sa druge strane, pa ovi, pa onda iza njega stoji jedna druga ženska, pa drži njega, pa puši kurac trećem koji je uradio špagu između tih kamiona, a na kamionu stoji treći čovjek koji drži žensku i liže joj pičku, koja je vezana lisicama između dva helikoptera u kojim se vode ljubavi žene, še žena i 25 komunđi sa vozačima helikoptera, i ona je u delirijuma na njenim grudima. A na njenim grudima stoji jedna gugutka, jedna bela gugutka, jebem ti sunce, koja je kao kraljica đubrešta stojala i gugutala. Jes malo srala, ali gugutala, gugutala i gugutala sa svih strana, i iz tih govana koja je ona israla su se rodili gnojevi. Ti gnojevi su postali prave zveri đubrišta i oni su krenuli na Dejana, kada je rođeni brat Transpopi Piškilija čuvara koji piša otrov, Uni Kakili, lopov koji sere protivotrov, koji sere penicilin i sve vakcine, ovoga lekove, koji sere lekove, on je isro na
na ženu, veliku ženu, puno baktrima, analgina i nekih drugih lekova, svih živih protiv otrova, protiv penicilina i ostalih lekova, i ona je probudila te gnojeve, pretvorila ih u gnojeve trkače. To su bili neki gnojevi trkači, Schubert, pa onda neki Anđeo, pa neki cigan tamo, Pera, pa Ljuba, pa Đoka, pa Robi, pa Imbro, pa Krumbo, pa Lego Kockica, pa cigani, ne znam, daju ta imena ko retardirani, kad krenu, jevote, noga od stola, držalja od kreveta, kako se zove, Batman, Robin, Bruce Lee, Liz Bru, Chuck Norris, idi u pičku materinu, jevote, pa onda u koje zemlji žive, tako se i zovu, ako se rodi u Srbiji, onda Pera, Žika, Mika i Nikola, jevote, Kosta, ili Milica, Jelena, Zorica, Slavica, a ako se rodi u Nemačkoj, odme Hans, Fritz i Schulz. Jebote, i ne znam, Anita, Angela i Mihaela, jebote, u Kini odmah cigani daju Cing, Cung, Chang Li i Tong Po, jebote, i ne znam, nija tamo, Jackie Lee i Jiki Chaki, i tu bi neki Vladimir Perović utero kurac, pa onda Ružan ko lopov, jebote, kako je šugav, pa onda neki advokati, pa sudije, pa političari, ne mogu da budu lepi ljudi, političari, moraju da budu govna, to su najružniji ljudi, ko da ih poplava izbacila, jebote, pa neki Mile Ciga, pa njihova sestra, pa još neke sestre, pa onda beli cigani, crni cigani, narandžasti cigani, političarski cigani, muzički cigani, doktorski cigani, inženjerski cigani, legendarni cigani, pederski cigani, ma sve cigani ovoga sveta su se pretvorili u gnojeve i krenuli da jure ka Dejanu i ka Komunjusu, ka Đubretu, da prejebu Dejana, da uzmu svu njegovu kantinu i njegovu hranu, jebem ti. Međutim, šta se desilo? Izašao je Jomo i počeo da udara po kamionima, po jebote, kako se zovu, ove mašine za puteve, pa viljuškarima, pa je pokupio sve to, isekao svo drveće ovoga sveta i njihove semenke odmah ubacio u đubre, u đubrište, i polio, i onda uzo tank, jedan neku, ne znam, nija haubicu i počeo da puca sa haubicom, napunio je vodom, pa onda izbacio munje i labove i napravio jednu veliku fontanu na vodenici i sa puno žena je počeo da radi, koje se još nisu pretvorili u komunđe, i naradio, i onda jednu ružu je turio zajedno sa osom na cvet. I rekao je osama, pravite što više letova, samo letove, pa onda nekog indijanca da pije vodu iz bunara, pa nekog ragbistu koji udare o glavom autobuske stanice, pa u nekog kipa u parku sa milion drveća i fenjerom. Pa su tu bili neki bilderi, neki nabildovani bračni par, pa sve neki ljuti cigani, neki ljuti vitezovi, pa indijanci, pa neka žena sa belim krimom puši kurac ispod kajša, pa onda neki čova sa ovim, sa munjama koje mu izlaze iz glave, pa neki brkovi, pa neki hindu indus meditira tamo, kosmičke sile priziva dok mu bršinovi jedu kuću, pa neka, ne znam nija, žena, neka karatistkinja, pa neka zelena kornjača, pa neki čovek slobodan leti po moru, pa neka žena streličar sa puno mačaka, voli mačke u pičku, sve to gnojevi, pa neki u kolicima Bradonja, pa disk džokej posto, pa gitarista, pa ninja lekar, pa neki tip sa motorom, pa piči na dva točka, na tri točka, na jednom točku, pa onda motor njega vozi, pa se onda pretvorio u nekog tamo frajera, nosi bre shotgun, pa nosi neke mačeve, pa neka buba, pa neki pije vodu, pa neki mesto kurca ima orla, pa tamo nišani neki kauboji,
pa sve neka buljava bre, pa neka kosata sa novcima, pa neki vukodlaci i sve to gnojevi sa svih strana. I ovaj stoji iza i rče, i rče, pa nosorog, pa brkati nosorog, pa veliki ker crni, pa stidljivi Slavko je skočio, no je najveći gnoj od svih gnojeva, ali brkati nosorog je iza njega bio i stoji tu i gleda ga i cmrče i cmrče i cmrče, ali velike pčele i zolje i velike shotgun haubice su počele da bacaju semenke po celom đubretu i teledirigovani pilot daljinski upravljač je izleteo iz đubrišta i stvorio se kod Jomoa u njegovoj ruci, a iz đubreta su počele da rastu biljke, počele da rastu različite biljke, cveće, drveće, pa neke brvnare, pa kućice za kerove, pa zimske kućice, pa letnje kućice, pa kućice pune dece, pa kućice pune mame sa decama, pa kućice pune mame sa decama, pa kućice koje su bile i tate i mame i bame i dede i sve kućice, pa porodice, pa lepe neke žene, pa trudne žene i sve to puno drveća, puno šljiva, cveća, cveće počelo da raste, cveće sa svih strana, kroz drvorede, jorgovani neki, ma svakakve cveće je tu bilo, tulipani, ma milion cveća i sve to brkati morže govno i sve to onako izrašlo pa konopci neki pa sve to onako milion mirisa je počeo da miriši komunju se već omamio raspametio nije znao gde se nalazi pa onda neki majmun je počeo da skače po tim cvećima pa je se osmorio se i onda umro tu pa neka ajkula je htela da zajebe žabu ali žaba se smuvala sa narandžastom zlatnom ribicom i ajkula je izgubila sve zube. Postala je bezuba, krezuba, ajkuletina, ajkula glupa, ajkula bez zuba. Pa su tu bili onda neki vukodlaci, pa neki trubaduri, pa neki sluge, neke gluperde, pa mačevaoci, pa neki se krunisali, pa nosili krune, pa onda neki zlatni igra, pa tu su bili jebote. I čamci i brodovi, zlata koliko hoćeš, pa neki strelac tamo, pa glumi ludo, pa žena se uzdigla, krila je svoje gaće, ali je pokazala na kraju da nema ni pičku, nego je muško, jebote, pa onda su ispale i gaće, i čarape, i muda, i sve živi na kraju, posto Pera Ložač, predsednik celoga sveta, celoga skupa, morao je da bude predsednik ujedinjenih svemira, svih svemira, sve prostora skupa, predsednik na pijedestalu dignutog sa svojom ženom, bandži ekonomičnom, džamperkom, seljančicom iz konjske zaprege koja jede seno, pa su onda svi tu počeli da stvari, da kunu komunju sa, da mu jebu majku i onda je đupre počelo da otpada sa njega, svi ti LG, sva se zvona zatvorila i to i raspad sistema je bio i Perović je dobio jednu šamarčinu u glavu i usta počele su da cmaču. To je bio haos, svi su se jurili, svi su se prdeli, gnojevi su počeli da lome svoje noge, da lome svoje srca, da padaju na ko... Noge su počele da im padaju, kolena raspadnuta sa svih strana, kao pločice, posle velike žurke. I onda gnojevi onako sa velikim dugačkim vratovima, ćelavi, ćelavi gnojevi, ćelavi gnojevi počeli su da skaču i od tog silnog skakanja padali su na noge i njihove glave su se tresle. To se je treslo, majku ti jebem u pičku, kao dva mobilna telefona u torbi punoj čičaka i zlata,
pa se to treslo, pa upaljači, pa neke slušalice, gumice, hemijske olovke, mine za hemijske olovke, pa obične drvene olovke, pa drvene bojce, pa flomasteri, pa ove četkice, pa kistovi, pa neke sveske, pa drveni stolovi, pa šorcevi, pa majice, pa su to bili neki istraživači, pa su oni gađali lukovima, strelama, sve govno do govneta, bre, pa neki mustanzi, konji, tamo, vamo, šabani, šabanađovi, pa neka crnokosa ženska, pa glomi ludil, pa one izbacuje svoje glave, ove pramenove, ja u lasteksu, u listeksu, pa se tamo kurče, ali komunja spada i ona se pretvorila u zovu, sok od zove i umrla je od gubitka ravno, teže, majku ti jebem, bilo je tu fucking problem sa svih strana, pa neke medalje, pa neke slike, pa satovi, pa sveće, pa kreme, pa neke krpe, pa izmišljene lampe, pa crteži neki i sve to na kraju podmazano sa tegovima. To su tegovi bili sa svih strana, pa od 1 kile do 150 kila i samo diži rumba, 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 a cveće raste, pa raste, pa raste, raste, raste. Nijedan više džubretarski bong nije mogao da podigne ni jedno džubre, svi su se raspali, gnojevi su počeli da se klanjaju, da se raspadaju pod svojim drhtanjem i svi su pukli i na kraju jurnjava i Dejan je krenuo u kantinu, zomboedi su počeli da liče na sebe i svi su krenuli ka izlazu, ali Jomo je uzeo svoj teledirigovani digitalni pilot, upaljač, i držao je kod sebe i udri, lomi, i udri, lomi, pa onda krene ovamo, pa krene ovamo, pa Lulogu zove, pa ona uzme svoj teleporter, pa ga prebacuje ovamo, pa ovamo, pa to tuče na sve strane. Dejan vratio svoju kičmu u normalu, skinuo je svoju košulju, pa majicu, pa svoju haljinu, obrisale, suze mu obrisale šminku, obrisale su mu se šminke, ma sve živo, pa neka devojčica mu dala tamo da jede, ma super sve, i krenu i trči, to je jurnjava bre bila, komunjo sjeo govna, i sve to i tamo vamo, i nastavlja se priča, i udri, lomi, i nastavljamo, bum, tras, bum, tras, Vladimić Perović pička. Smo na kraju svi zajedno krenuli u džubrište, tamo je bilo vode, jedna reka se izbacila sa svih strana, ovaj Aleksandar Sidnjenko priča s ove strane, ja Askec pričam s ove strane, i onda se pojavio veliko jezero, smo napravili obojica u celom džubrištu, tamo u jezgru gde su bile male komunđoljke, tamo sa svih strana su ovo, male komunđoljke su postale male devojčice, oprale su se od svih ovih ciganskih drolja, kurvi, pevaljki, frajera, ovih silovatelja, džukjela kriminalaca, robijaša, koji je maltretil, koji uzimaju te devojke, pretvaraju ih u prostitutke, u šugave, u maltretil, mese seku od njih, pretvaraju ih u objekte, u predmete za tucanje, u predmete za, koji krvare, u njihova tela, meso bre, meso se raspada, debela Berta je eksplodirala, sva roze, žuta, zelena, zomboedi su iskočili iz nje i postala je prava bunjara od cveća. Tu su bili beli cvetići, pa crveni cvetići, pa žuti cvetići, pa zeleni cvetići, pa na sve strane cvetići. I u tom jezeru posle je more nastalo i tu su bile različite biljke i životinje i veliki kit sa boginjom džubre, mora, džubreta, džubretarskog mora, velika roze ženka, ženka je počela da se ljubi sa kitom i kit je zahvat, pa su krenuli da se ljubakaju, pa je kit krenuo da je vata ovo s ove strane, ove s ove strane, na kraju su se pretvorili u dve lepe stvorenja, dva lepa stvorenja, dva lepa psa, dva lepa psa, i to su bili retriveri
i to ne zlatni retriveri, nego retriveri, riđi retriveri, jebem ti majko, i jedan labrador, jedan riđi retriver, jedan i jedan labrador, i oni su zajedno, jedan riđi retriver je bio muško, a labradorka je bila ženka, i njih dvoje su se spojili, i izašli iz džubreta, i otišli u pravcu Nove Gvineje da jure po velikim padinama novogvinejskih pašnjaka i da seju i prave male kerove, labradorske riđe, retrivere, majku ti jebem u pičku, dok je David Carradine, zamenik Bruce Lee-a, jedini čovek, David Carradine, to ime zapamtite, njegova rola u Kill Billu, gde on kung fu, on je taj kung fu, on je jedini čovek koji je izmislio kung fu, bez kung fua, ne znaš kung fu, je pravi kung fu i to je pravi čovek, on i Bruce Lee su braća blizanci i onda su on, i onda je on tu među malim cvećem, velikim cvećem počeo da maše štapom i pretvorio se u velikog boga Zevsa i pokazio je ljudima sve i otišao u svemir, nestao je na Olimpu, se tamo pretvorio u munju i na kraju je zračio sa svih strana, komunios više nije bio jedini bog i taj bog je postao pravi bog, a komunios se raspadao i tresao i tresao i tresao, ko da ga munja tresla bre. Eps je platio sve, ali i strujni troškovi su bili mali, elektrošokovi bre. Drvoredi sa svih strana su tu rasli i neke paulovnije pa kupusi na sve strane, lepota je počela da raste, majku ti jebem u pičku. Stigli smo tu negde, kaže ovako, prebiće me jebote koliko ga nerviram, idi kupi mi nešto da jedeš, idi kupi mu nešto da jedeš, pojebi me, nešto ću ti da ti dam, samo me miri sa mojim ocem, ubićeš ga, koliko se zavoleo svoju staricu. Jebo bi je, samo da smirim živce, nisam toliko napaljen na nju, živčan, onako prirodno, samo napred serem ko foka, ulizujem se, jebo bi svima mater, da mogu, neka se nose svi u kurac, to mi je rekao Michael, kosmonaut, pripadnik Bečke škole, a Livija Prdić Feketić je potvrdila sve to, Bečke škole kosmonauta, đubrišta u neptunskoj industriji, Livija Prdić Feketić i Pirkot Neptun. Jebem ti mater samo da znaš da sam lud, eto, tebe bih jebo, kao Kec u 11, drljača je moja sestra, sve, ma sve, Livija Prdić Feketić, ma sve može, jebi, snimaj, sedi, bulju, noge, sise, sve daje program sa irske grančice u đubrištu kod voda za otpad, u čmaru sveta kundere, u banderi, levo od skijališta za mrave, porobljivače pakla, isro se, stondirani Slavko i brkati nosorog i strahinja zvani bungee jumping i Vladimir Ilić kreatin i Siniša Šubert kreten i Nebojša Prdić mozgojed iz Muranske petlje kod Bundelguta. Jedan leteći gundel je leteo i smejao se kao lud. Ja sam jebo jednu kantu, pa drugu kantu, pa treću kantu, pa četvrtu kantu, pa onda ekspres lonac, pa Novakov Bojanu, pa Novakov Ivanu, pa Novakov Evu, jebem joj mater, ni jednu šerpu nisam jebo, niti tanjer za supu, pa Novakov Živu, za supu i plitki tanjer sa svojim mesce i gima, sve tuđim nožem i viljuškom, jebem i mamu u pičku, pa neki Vladan, pa neki Teofanov Viktor, pa Teofanov Vladan, pa Teofanov Dragana, pa Teofanov Steva, pa Teofanov Irina, mamo i pa neka Rada Prnja Vorac, sve govno do govneta, čak sam i jednu veš mašinu jebu, uzviknuo se zombujedi sa velikim konjskim gumama, koje su bile vezane oko jednog traktora za koji se govorilo da je pun mazuta, ali niko nije hteo da ga dirne, sve u šest i u sedam, noso je bio pun glup da se predao zombojedima da ga prejebu i vuku za nos, to je bio kraj, jomu i lomu su ga uzeli pod svoje, Dejana
i samo su varili nos, nosojebu, da bi ga navikli na hranu u đubrištu. Toliko toga je prošao da nije mogao više da stoji na nogama od bola u nozdravama. Kako se sačuvao od nevolja, to ni sam ne zna. Subotić Milan ga je jebao u zdrav mozak, a ima muštiklu boli glava. Krvavu ti majku jebem, pa ti si jebo, šta si stigo, reče Olčojed Drkojedu, dok je Subojed odgovorio na kletvu svog prdojeda od Zombojeda Olčojeda. Nije sve tako crno, ima nešto i crnje od crnjeg, eh ima, a šta, upita Olčojed živojebljivo. Zamisli pičku, reče mu, zamišljam, ponastao je tajac, zamišljam, šta sad, niko nije progovorio, zamišljam šta da radim sa tolikom pičkom, gde, kolika je, gle kolika je, ništa, ništa, ej ljudi, ovde je mrak, zamišljam je i počinjem da se plašim, mrak pojao šalu, ljudi, vadite me odavlje, Živaljević, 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 vrkli mrak, ne vidim ni sopstvene misli, kuribak, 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 Olčojeb se usro i počeo da histeriše, uparnica, ha, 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 ha. Propratio je smeh ostalih, ajde smiri se, popi malo nafte iz đubriva, ha, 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 upravo su crne ljerke i crnje od crnca, pička zvuči čudno, ali deluje, ljerka bulja, ljerka bulja, ljerka bulja, smejali su se svi zombujedi u kavezu komunđi, crkuću ptice nad đubrištem, bit će nevolje, ti kažeš, da je on kondukter i prebiće svaku pičku u vozu, nemoj se osuđivati da stojiš na putu za mesaroš Zorana u čuretu, za salamine i crevo u sosu, beli bagrem je smrdeo na gnojivo, u šenduli Stojanu i obližnjih njiva, zeleni crv je smekšao kožu jednoj komunđi pa se uvukao u nju, šugava zmija kobri sa zvečkom na redu je anđelu u govna, ali zubi su je smrdili na vodu i iz trbuha otečenog kost pompeznu čukaričkog komunjosa, koliko se pravila dobra, ipak je ujela srebrnu pičku. Suzanu trbuha otečenog, koliko se pravila dobra, ipak je ujela, pila vodu iz komunjosovih trbušnih mišića, ređao je osmice novaca ružom dok je skakao po đubrištu u gondoli koja je bila bačena sa izvora mora u Veneciji od školjki WC šolja. Glupi krmak sa rentgena u celom bataljonu zombojeda i sa istočne i zapadne strane se zanimao za kravu muzaru crvenu jegulju iz Lavora koja se pržila na žabokrečinu žabca od divljih polja, sušare od kada i bakljade sa smetlišta gožđara, puvača, zunzara. Mnoge su je radile ding dong kad god ga vidi da ne može da prdi. Joj, što sam prdeo kada sam bio mlađi, i Šeki Turković je zametak leptira još u gusenici, taj se omalovažio leteći je oslepio gusenicu, se sva pretvorila i postala mali mrav. Umesto leptira se posle u zmiju pretvorila, a ovaj u gusku, pa u patku i na kraju u gusenicu, sve u krug do leptirskog sokola jebača. Buba Marisa cveća nepalskih padina sa Katmandua u Nepalu na kraj granica Tibeta sa državama koje se graniče sa Tibetom u vezi Nepala. Bila je lepa, jes, bila je, prozboriše dve noge, jedne gnojne žlezde u turbinama, nizijama atletičarke Gundelja, engleskog polja, dunje drveta, one tamo iznenadne moljca toreadora. Pored đubrišta se loži na goluba i pola đubrista se loži na golubove. Žena goluba živi primjer da može da se živi sa pola čokančeta, zrnevlja i vode iz topionice bakra uz deponijsko šetalište za prelaz u grad. Komunjo se preobratio u celini, bio je manijak, lopov, stoka, reketaš, dobar sportista koji je svoje ime nije umeo da potpiše, jebaš sa puno dece, nikakav otac, ubica, prljavština, živa, bez emocija, gramzivo govno koje kao sve đubretarske božje ikone na zidu. Razbijao se od posla, imao je novca koliko je hteo, umeo je da barata oružjem, sa toliko znanja, potentno, snažno, opasno, tvrdo ljudsko biće neće ti trepnuti, već te je zaklao.
Kotovu slobodan kao ptice na grani da radi šta gde i sa kim hoće. Nikada nisam pazio na toliku moć i snagu, ali ko munio zbog džubreta na svom postolju u deponiji grada, ostatak posle jela, ždroka puna šlajma je u meni izazivao strah upoštovanja, autoritet. Uzvišeni Boži moćnik sve je mogao, sve je smeo, sve je hteo. Energetska iskra u stomaku je privlačila u njemu potrebne stvari. Mrzim da mrzim, pevam pesme, uvo me boli i igram, slušam, idem na balet, idem u biblioteku, prestao sam da pušim, uklanjam stvari, otvaram tuđa pisma i oblačim se normalno. Ostajem kod kuće, sviđa mi se devojka, ja barem berem pupoljke na livadi. Otišao sam bez uvrede, ali bez gaća sam u pantalonama, toliko teško dišem da mi je u glavi pakao, smrzo sam se, utkan u vreću, toliko toga nemam, ništa lepo da izgovorim, nemam živu želju da popravljam stvari, ostao sam bez teksta. Kada je ušla ta devojčica sa 18 godina, nije bila ogromna, prikladno obučena, stasita, mučena pod izgovorom da je verena, mučena od svega, smešta. Joj se u glavi smetnja da je samo što je živala, žvakala živu sodu, pokušala je da ostavi svoje omiljene, pa je uzela život u svoje ruke i prikupila sve, i preklopila sve na, i pretukla i prepuklo je sve na pola. Čeka je i upoznala ga je, momka od $100 za gomilu grožđa u tržnom centru. Čuči se za njega kada bude progovorio pravi jezik, a ne samo lom i krš u Francuskoj. Komunđe su pretvorile devojku u devojku Dejana Jakovljevića. Lepota je moja snaga, oslanjaš se na te lepe obraze. I ovo sam čitao, Bog te vado, pa da li sam ja normalan, jebote. Jel imaš problem, pederu, jebem ti mater. Stala je jedna žena ispred supruga koji je gledao televizor. Zavalio se u fotelju, zadovoljan što je materao da sedi ispred kuće i čuva kuću kao ker sa smetlišta. Sedela je glupa, nevina i uvređena, gola kao od majke rođena, sa kafom u šaci koja se pušila i kriveljela, prdela, smejala u lice izigrane žene. Bol udara u organizam, bol koji nije morao da bude tu. Bukvalno zabranjen pristup televizoru, zadovoljstvo, smejala se kafa, smejala, rugovala, podrigivala, ženi je pukao film. Jel imaš problem, pederu? Za takav stan bi trebalo da dobije batine, šamar, pa šutiranje u stomak od 5 minuta u pauzama. Muž je pogledao iznenađeno zašto mu se obraća kada nije u njegovoj odluci. Ne mogu da čitam. Ovo sam sve usro i usro sam sve i mogu. Reko ja ne mogu, mogu i evo te i to boli glava, mogu. Sve se ispostavilo da je to velika laž. Tu se pojavio neki dupli Veselinov Zelac, pa se pojavila neka Aleksandra Šimenc Cimeša, pa neki Cigan, Kristijan, pa onda ova neka Kurvetina Novakov Bojana, pa neka Drolja Novakov Ivana, pa njihova mama Novakov Eva, pa njihov neki tata tamo Novakov Živa, pa neki sa Buvljaka, Rumuni, pa Kinezi, pa bovi neki taksisti, pa neki Vlade Ilići, pa Bane Ilići, pa govna neka tamo džudisti, ragbisti, pa Šupić Nebojša, pa Supić Siniša, Šupić Siniša. Sve bre neki pederi bre, majmo im jebem u pičku, sve govna i smradovi. Pa onda neka Ljubica sa pravnog fakulteta, pa sve tu neki bre majmuni su došli, pa Aca Kreten, pa Željko Moravčić tamo neki, ne znam, počne se kurči, pa Mlađa u kolicima, neka kolica vozi Mercedes sa svih strana, pa tamo ono ide, vozi, šeta, ono limuzine neke džubretarske, pa se pojavio neki Saša Babović, jebote, mafijaš treći, prvak sveta u džuboksu, pa počeo on ima neke tamo kuglice u glavi, pa neki džudisti, pa Spartak, pa Gladijator,
pa generali, pa neki Aleksandri Vučkosi, pa Tomislavi Nikolsonosi, pa sve to se pojavilo tamo, pa on počeli da glume ljudi, pa neka tetka Dara, pa neka Dobrila, pa neka Ljilja, pa Pera, pa Ljuba, pa Rada, kaže Rada Prnjavorac, to je bre Amazonka, ima bre, ono ima pičku kao dva vola, koja vuku kola po njivama tamo, samoška, goveda neka, sve su to, oni se skupili na đubretu i počeli da jure ovog Dejana. Jomo i Lulu su se pojavili i oni su počeli da biju sve živo. Žaba je krenula da spašava zlatnu ribicu i onda je neki despot ćelavi došao. Kaj sad će ti jebe mama, a žaba skočila i nabila mu ružu u dupe i ono trnje onako izvukla i ceo čmar mu isčupala, sve te tovaže mu ispale. Postao golo govno, on ultra golo govno ostao. I onda krenule te komunđe, pa neki Zoran Oparnica, pa Čiguja Steva, počeli da ga maltretiraju, on i Ljomo i Lulu, sve prebili. Sve su ih tukli sa svih strana. I onda je zvečarka počela da će grta svoj rep. Izvečala je palacala jezikom iskeženih zuba. Pamet je govorila da su to otrovni zubi, ali nisu bili. Pa je pička počela da je radi tamba lamba. Ubio je svoju porodicu jednim gestom. Šta hoćeš, alkoholičara tamo ovamo. I on kaže, ma kakav alkoholičar, ne treba meni alkoholičar, meni treba i ljudi. I onda ove komunjos u sebi kalča Pepa je počeo da vrišti. Zašto me mrzite toliko? Šta sam vam uradio? Izbacit će me napolje, udarit će me u dupe, polomit će mi kosti, isterat će cveće. Jao, samo nemoj cveće. I onda je poludela jedna žena i počela da priča. Kaže, zašto me stalno bije, udara, lomi, sve me bre boli. A komunjo se na svom tronu sedeo i kupio energiju skeča. Prsten, zub, oko, to sam rekao već, pertla, noga, lom, novine, vrednostne papire, sve je to skupio. Ribica u akvarijumu je bila siva, ali boju je dobijala nijanse crvene, joj što je lepa bila. Pa se vratile kazaljke na satu i on je rekao, ti ćeš u lavirintu sada da izgubiš svoju prazninu, ha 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 ha. Prebiće me jebote koliko ga nerviram, žena je kukala, plakala u stanu, pored grada, štroke, šlajma, sve, kaže, jebo bi je tamo, vamo, sve je to bilo od straha. Jedan zombo je de pričao, ja sam jebo kantu, pa drugu kantu, pa treću kantu, i sve su to bile strašne stvari. Sve su to bile opasne stvari, a Jomu i Lulu su peglali ko mundže sa svih strana, kaže, jedan komunđa i počela je da kuka, kaže, nemam živu želju da popravljam stvari, ostao sam bez teksta, ne mogu više da izdržim, a moram da se smuvam sa nekim, inače ću da prsnem. A žena je počela da vrišti, kaže, jel imaš neki problem u jednom stanu pored kuće gde su Dejan i šest komunđi uleteli i počeli da ga biju, a Dejan bio u suknjici, sav našminkan i upao je u stan i one su počele da ga maze i paze i da mu vade koske, da mu vade koske i stavljaju maramice i jabuke unutra da bude lepši, finiji, bolji, nežniji. I onda je neka žena sedela ispred vrata i tu je bila tuča. Šta se stvarno dogodilo ispred tog stana? Jel imaš neki problem, žena je čulo se. Jel imaš neki problem? Stala je ispred žena svoga supruga koji je gledao televizor. Zavalio se u fotelju, zadovoljan što je naterao da sedi ispred kuće i čuva kuću kao ker sa smetlišta. Sedela je glupa, nevina, uvređena, gola kao od majke rođena, sa kafom u šaci, koja je se pušila i kreveljila, prdela, smejala u lice izigrane žene.
bol udara u organizam. Mogu da kažem da su svi ovi likovi izmišljeni i ja da ne posjedujem nikakva prava na prava prava od prava. Sad imitiram ove što imaju prava. Ja nemam prava, ovo je bajka, progonjen, ja sam Aleksandar Sidnjenko, vaš kec iz rukava as i ovo je priča komunja zbog đubreta i komunđe. Teofanov Vladan se pretvorio u komunđu, pa Teofanov Dragana se pretvorila u komunđu, pa cela Velika Britanija se pretvorila u pedere, pa neka Teofanov Andreja, pa Teofanov Dragana, pa sve tu neke porodice su se pretvorile u komunđe, pa i moći suzile, pa onda u nekom američkom kutku za društvo iz ćoška, neki nenadovi, pa neki kunkini, pa neke konverzacije tamo jedu govna, pa neki Zoran jedač, govarna i marinac neki, nikad metka nije opalio, pa neki Goran zubati kreten, pa sve neke šubare, pederi, tamo glume ludilo, oni izmišljaju nešto, pa neka satanistička goveda, pa neka nosata kurva, pa neka imbecil bradati, pa neki sve šubare i majmuni, pa neki Teofano Viktor, svi mislili da je razbijač on od smoljavi, kreten koji ne zna gde je levo, pobegu iz šume u šumu, samo ide bre dobio pica izle jebemu, idiot neki kreten najebo se, svega živog i dalje tamo, glumi ludilo, ide sa svih strana, napada, i on, sve te komunđe su ga napale, mali Dejan je skakao sa svih strana, a Jomo i Lulu su peglali, i onda je ova žena stala ispred televizora i ispred supruga koji je gledao neki tamo žulj program, zavalio se u fotelju, zadovoljan što je naterao da sedi ispred kuće i čuva kuću kao ker sa smetlišta. Sedela je glupa, nevina i uvređena, gola kao od majke rođena sa kafom u šaci, koja se pušila i kriveljila, prdela, smejala u lice, izigrane žene, neka Novakov Bojana, jebali je cigani, jebala se sa Hasanom Dudićem, sa Đoganim Fantastikom, izigravala striptizetu, pušila kurčeve po agencijama, pokazivala neke sisurte, pa to je strašno bilo, sve to na televiziji, tamo neki spotovi, neke kurve, neke, ne znam, nija pičke, sose, neke, pa je bol udara u organizam, bol koji nije mogao da bude tu, bukvalno zabranjen pristup televizoru za zadovoljstvo. Smejala se kafa, smejala, rugala, podrugivala, ženi je pukao film, pukao joj bre film sa svih strana. Jel imaš problem bre, pederu, za takav stan bi trebalo da dobije batine, šamar od pašutiranja u stomak, pa opet 5 minuta u pauzama. Muž je gledao iznenađeno, sad ću da ti jebem kevu. Zašto mu se obraća kada nije u njegovoj odgovornosti da gleda televiziju? Šta misliš da si? Ja da radim tvoj posao umjesto tebe, pa neki Rajak Bojan, pa neka Rajčica, pa Rajko, pa edi bre, sve govno do govneta. Da, umjesto tebe da se borim, tvoje bitke, ti si muško, ne očekujem da biješ ljude, pa neki Mickovski tamo, pa Srebre, pa neki, ma idi bre, sve govno, sve govnari neki. Pa po ulici za mene, za porodicu, za porodicu treba se boriš, spavaš, da si u krevetu, da si u krevetu izigravaš frajera pod kućnim krovom, pederešeš se po ulici kako si porodičan čovjek, a u stvari si samo, treba da budeš muškarac, samo muškarac. Ustao je jedan šamar, drugi šamar, treći šamar, pa ovi Sirijci, jebe mi mater u pičku. Ma Amerikanci, pa Rusi, pa sve to ista govna bre, pa Kinezi, pa ovi, ne znam ja više koji su, Turci, jebma se, nose svi u pičku lepu materinu. Pa onda šerpu sa stola je uzeo, pa punu makarona sa mesom i sosom i bacio na nju. Ustao je, pa šamar jedan, pa drugi, pa treći. Pa onda pa se bacio na nju kao tigar.
Džukjela, zvana Jackie, Johnny, lepi je skočio na nju i počeo da cepa njenu majicu, nogavicu na pantalonama koje je terao da nosi. Nije izašla iz farmerki 20 godina, pa neka Viktorija tamo. Ma mrš bre u pečku mater, pa alkoholičari, pa kao neki Leonidasi, pa sve alkosi piju tamo, ko goblini srču ona piva, pa rakije, ma mrš bre, pa Ferenci, ma mrš bre u pečku materinu, svi jebo sama majku u pičku. I onda su cvepali nogavice, nije izašla 20 godina iz farmerki, umirao je njena libido, želja, krv u žilama je bila stisnuta u helankama, menjam pa neki doktor tamo sad s poliklinike, pa sve pokvareno, iskorumpirano, koristoljubivo, pohlepno, željno, bre, svega i svačega, Aleksandra, krmača neka, bre, ma sve su to govna, bre, pa neki tamo u Rumuni, ma mrš, bre, u govna svi, krv u žilama je bila stisnuta u hula hopkama, manjim za tri broja da bi po njihovom očekivanju bila mršava pri pokazivanju kakva je žena koju će on uhvatiti, otkinuli su je od batina, Kerry je grizao cipelu, bom, bam, tras, Jomo je upao u kuću dok se tukao sa komunđama koje su prskavicama kiselile vode, nabora ne prljavštine i zagađene tečnosti za koje su one mislile da su parfemi i kreme za lepotu i mladost. Jomo je uzeo dva kamena stuba i lupao ih gumeni glavama, sve ih je otkino, sve ove bre Teofanove. Tuko je, tuko je, tuko, a komunđe su mirisale pa na neke strejtove, pa neki Miloš Mrkonjić, pa neka tamo govna, pa Bane Ilinča koji je iskoristio njega za 2000 evra, pa neki Saša Pavlović, pa neki Miroslav, pa Đenđi, pa Boris Bevc, neki tamo Slovenac, govnar, 5000 evra muzu, ma sve bre, neki gerilci, specijalci se nose bre, uvražio mater bre svi, prvom nek nam umuru roditelji, a Jomo je tuko i tuko i tuko, i na kraju je mazut prštao kao fontana želja. Lulu je lupila Jomoa po ramenu i pokazala na muža sa psom kako udaraju svoju ženu i hraniteljicu, kako su je lepo šutirali i udarali, pa ja ne mogu da vam opišem to. Sve smo pare uzeli, ja ne mogu da vam opišem, muškarac je stegao svoje pesnice, prednji dire pa neki Vučićević Deja, pa neki Alex Zupinger, pa Dražen govnar u levi s pantalonama, pa direktorov unuk, pa sto, pa ja, pa neki Hamza Cigan, pa Mesaroš Zoltan, pa pederi neki sa plivačima, pa svi to oni po, u mazutu su krenuli da skaču po njemu, pa neka Ljilja Kaktus, pa neka nimfomanka droljara, pa neka cica droca, pa sve neke dronfulje. I sve iz njih mazut bre, je curio, pa prednji direkt, pa zadnji direkt, pa kroše, pa neke tamo sestre Sekulić i ostalo, pa kroše, pa opet aperkat, pa ultimate fighterski direkt Čekić od ozgo, nekako je na prste štedeo, pa neki tamo Miroslavi, pa na, sve bre, i starčevci, pa kelemeni, pa idi bre bombone, menjao je gardove levi, pa desni, pa je gledao prvo ruku, pa nogu, pa je vukao za kosu, okretao se oko nje, pa je srao po njoj, kenjao, riđu materiju od granula koje je iz ruku lizao jutros, kriza sa svih strana, pa je klizila po njoj tečnost, urina, mazno se mešajući sa fekalijama kućnog ljubimca, ali suprug je uključio i reflekse kolena Maje Gerija, jebeš priču bez Maje Gerija i betoniranje petom udarac i povraćale svoju krv, hranu, kafu, sve. To bilo kao takmičenje u estetici i ekstazi prefinjene kombinacije i udaraca. Jomo je zabio na ovako bojan, pa to je kurvetina bre teška, nema pojma koliko ovaj Teofano Viktor misli da je ona drolja bre, ono najšugavije govno na svetu. I Jomo je zabio 66 komonđi u kantu za smeće ubuđenih bongova koji su skakutali, pa neki tamo Mirko Borko porno zvezda nije video levo, još puši kurac mami i tati u stanu, pa su sa putićima đubrišta su skočili još 200.000 komunđi zajedno sa nekim kamionđijama, pa neki Mihalji, pa neki Žohari, pa neki Antonijevići Milani,
pa tu neki zendelji, pa sve neki, i sve te kamionđije skočile u stan da se biju sa Jomom i Lulu, pa neki Gorani, pa Jefte. I Jomo krenu da bije njih, pa je onda bongove zajedno sa Maricama i Ivicama ubacio u frižider, pa na televizoru sa kompjuterom i radijom Jomo je zabio tih 666 đavolskih komunđi u Božiju, mater sa kantu za smeće ubuđali bongova koji su vrištali po putićima đubrišta, pa je skočio u klinč sa tandemom snova muža i kjera koji su tukli ženu. Na televizoru kompjuter radio se prikazivao program. Pa neki cigan sa buvljaka, majku mu jebem, koji je uzeo jednom čoveku 1000 dinara, pa mu ovaj dao 400 dinara, pa 600 dinara, na kraju mu puko šama, ma mrž bre govna, jedno bre, izlizano bre ciganštura, jedna bre prljava, idi nauči tri razrede osnovne škole, nemaš pa neke slavice, pa neke zorice, pa neke štukice, pa žvrndulje, sve komunđe bre neke pametne, a nemaju bre govnu u dupetu bre, sve su izgubile od života. Pa su gledala kako Indijanci i kaubojci ubijaju jedne druge, ali šta, to su bili prerušene mame i tate, pa sve neke izbeglice su se tukle u rukavicama ili golim pesnicama, tanjirima i stolicama, ali su se tukli, deca su navijala, to su bili navijači i komunđe, pa su onda po bankama oni ukrali sve pare što su imali, sve. Od ovih jednih banki, pa do drugih banki, pa do trećih banki, pa do četvrtih banki, pa sa svih strana su skakali, pa političari, pa su to bili neke svinje iz Golubare, pa neke druge kuće, ma sve živo, pa neki imbecili, željni pičke, pa silovatelji, pa rombotelji, pa ma idi bre, pa krečnjačke, komunđe. I Jomo je uhvatio muža i uleteo u kupatilo. Nabio mu je glavu u WC šolju, pa je puštao vodu. Kjera, tamo, lepog pitbula, ej, pitbula, boli glava, uhvatio za stomak i istresao sva njegova govna i bale, creva u keramičku školjku, zalizao kosu muškarcu i stavio mu njegove Ray-Ban naočare. Te naočare, maje geri, udaraju dok ih nosiš, pa ma vaši geri, pa joko geri, sve full kontakt i polako tiho zavukao glavu i cigaru za cigarom je pušio i čak 14 puta izdrkao po njemu u mešavinu lepog miksa brown smeđe, žute i roze, zelene boje. Brb, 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 brbočkao je muž, a Jomo je puštao vodu sa velebit i bekerit i geberit sandučeta za poštu i ovog za vodu kotlića, vodu neka Steva, vodoinstalater bre peder, pa neki Dragan, pa Goran, sve bre lopov do lopova, pa je uzo pištelj Dragiša, pa je počeo da puca, ali Lulu je rekla sakni se i Jomo je uzo ovog muža, pa je bacio na sve te komunđe sa pištoljima, dragišama, ljubicama je udario, pa su se ove vratile u podrum, sve tamo počele da lupaju neke džakove i nastavljaju da brbočka muža u WC šolji. Pa je na kraju, pošto nije imao da cedi iz kjera, uzeo je celog pitbula, lepog pitbula i stavio u školjku WC keramičke želje, koja cedi bulju kao Mister Marko Kraljević suvu drenovinu, pa neke tamo Natalije Brljavski, pa šubare neke, pa neke cimeše, pa neke drompulje, pa bilderi, neki veliki komunđosi koji su bili puni mazuta, pa neki, ne znam nije, krstensi, pa neki lepkovi, pa sve to napričano, pa na ćirilici, pa na latinici, pa gole istine, pa frajeri sve, neki tamo perčini, turčini, pa zavini, pa ma idi bre bombone. I onda je taj mister Kraljević Marko koji pravi WC šolje kao svoju drenovinu, cedi govna, pa John Slina,
pa Rvači, pa Kareljinu olimpijadu, pa Osama bin Laden džihad, pa Bruce Lee slobodu, tako cedi govna iz dupeta čmara, creva, 12-palačnog creva i sve te flore i faune koja je bitna za floru i faunu u organizmu. Onda je uzeo čoveka pa je iscedio njegova creva, pa bešiku, pa želudac, uzeo četku za otvor da se izmet seli u pijaću vodu, reka za pijanje vode iz slavine. Sve to lepo, umetnički uz performans lepote, mirisa, ukusa sa stilom sofisticiranog predradničkog žika, bujući rimski arhitektonski Beverly Hills i umakao glavu u muško-supružničkog čoveka i to u desetku. Mnogo puta, pa neki Edward Gibbon, pa rimsko, pa de rimskog prava, pa neki Ostrogorski tamo Vizantije, pa ejdi, Vizantije bila pre 1000 godina, mi se i dalje držimo Vizantije i Vrana i Niša i neki tamo ptica Kos koje nezavisno leti već odavno. I Jomo je uzeo praćku pa je stavio jedno govno u praćku i pogodio kose i pao kos u metastazu pa je sve to popio muž na kraju i progutao jabuku sa svojim šlajmom koji je kolateralno iscureo iz njegovih pluća sa disajnim organima. Bilo je predivno gledati čmar čoveka u autobusu koji je u vecu i šolji bio. Posle ga je Jomo okačio pa onda neki tamo baštenski putevi, krivudavi sa svih strana, bre, odvratno, bre, šugavo, najgore moguće neke tamo ringišpilske torte, pa sve neke džangrizave žene su skakale ko munđojke i o, Bože, kako će taj autobus da prođe kroz taj prolaz, kroz ta vrata, tu su bili neki portali, to su mi bili neki plaštovi sena, jeli su tu komunđe, krave, sve to skakalo po njemu i onda je posle Jomo okačio na terasi da se osuši od vode za pijenje koje je bila u njegovoj kosi. Nos mu je bio zapušen, pa neki tamo, ovi bre, bokseri, pa neki tuferi, pa tamponi, pa svi oni kao neke srpske Sparte, pa Ambante, pa onda arapske Parte, pa Tundre, pa sve to se nabilo, sve to bije, pa leši, pa neki dule iksovi, pa njihove žene, pa švalerke, sve to Viktor jebo. Pa nos mu je bio zapušen, pa mu je stavio inhalator od mentola kada ga je okačio da se suši na terasi od vode za pijanje koja je bila u njegovoj kosi, ali nos mu je taj bio zapušen i pa mu je stavio inhalator od mentola da se otvore sinusi. Lepo ga je opravio, ma bombonjera bre bombonica. Lulu je ženi pomogla da ustane i postavila za put u Novu Gvineju na turističko putovanje zauvek. Uzela je ragbi loptu i otišla do kraja. Sa nekoliko prijateljskih saveta i puno zadovoljstva u sigurnosti da će tamo biti bolje, što i jeste bilo. Jomo se vratio komunđama i koje su se pretvorile u kamene stubove, u viklere i viklere za kosu. Jebote, neuništovi su ti komunđosi. Komunđe bre! I nastavio je da štiti Dejana i da štiti Dejana dok su trčali kroz labirint u severno-zapadni izlaz. Pre toga Dejan je sedeo na stolici pre početka trke u labirintu obučen kao šiparica. On je bio nosilac praznine i u roze haljinici posle operacije kičme, mozga i bešike sa prostatom pun mirisa i želatina za kosu. Bio je iscrpljen, isceđen i on, iako on nije znao, potrebna je izuzetna vanredna snaga da bi se nosila apsolutna praznina. Povraćao je, padao na kolena, umirao, sve dok nije skupio muda i rekao šta ima.
je mrš u pičku materinu i jebi se Svetlana, majku ti jebem, rugobo jedna, jebi se, svi se jebite, mamu vam bre jebem. Dok je komunjo svakog pada od njegovog udara, udarao pečate u potiljak da bi mu napravio izlaz i ulaz za prljavštinu, svu materiju koju je punio u sebe i još bezgranični prostor u Dejanu. Sve žene sveta, cele planete zemlje su pretvorene u sluge Boga Komunjosa, svakoga dana čekale u redu da našminkaju Dejana. U obdaništu Dejan je bio pod udarom smrad kamiona bongova. To su bongovi sa ulice, su proglasili nezavisnost, majku ti jebem. Kamionđije, silovatelji svojih majki, žena, svojih pratilja i lepih polovina su dovodili svoje švalerke, drugare, da biju njihove žene, pa neki Sinder, Sinder, mamu mu jebem u pičku. 400 maraka mu uzeo, ma moraš bi u pičku materno govno jedno nepokretno, jebem ti mater, ti će da mi govori šta da radi. Su sa svojim pratiljama i lepšim polovinjama, i Linčići dovodili svoje švalerke, drugare, da bio njihove žene, pa su ih supruge služile dok su posle tukli švalerke da im pomažu da doje njih sa sisama. I impregnirali su ih, pa u osmom mesecu trudnoće su im vadili, pa Saše Đerfije neke u nerođene bebe pretvorili u male komunđoljke, silovali su ih, pa neki Dule u dupe dok im ne zaraste pička, a sisali mleko iz njihovih grudi spremnih za nerođenu decu. Kamionđije sa bongovima su svoje sinove pretvorili u nove bongove, a kupovali su kerove i njih hranili kao svoju decu, ponosno šetajući sa svojim ženama, jer su ih volele takve nepromenljive, lepe, dobre, pametne, uglađene, predepakele mene. Pa sve te diskoteke, pa tuče tamo neke, 100 njih na jedno, pa neki tamo Sare, pa Sekulići, pa Mise, Pise, mrš bre u pičku materinu govna bre sve, pa skakanje po brdima i predivne kada ih bio zajedno sa drugim drugarima kamionđijama i odavali poštovanje, pa su sami sa njima spavali celu noć, snimali ih da gledaju porniće posle sa švalerima, da bi ih tucali do tih granica bez mere i prilike da se odmore, pa zorice neke tamo, sve do začeća. Jedino su supruge imale tu čast i privilegiju da rađaju, ako je bilo muško, odmah je pretvarano u kamion bong, ukoliko je žensko u komunđoljka, da bi kasnije izraslo u veliku namazanu komunđu. Pa ceo tamo kikiriki, grad, pa je planeta Zemlja, sve su ostale planete pretvorene u lavirint i Dejan je počeo da skače po svemirskom lavirintu. To je bilo strašno. Pa su trčali. Znate koliko je tu Jomo Lulu trčao je sa Lulu na glavi i sa Dejanom. Pa je uzeo neki pištolje. Pa je počeo da skače po nekom bongu. I onda su televizori u zelenom kvartu, pa u belom kvartu, pa u žutom kvartu, pa u crvenom kvartu, pa u crnom kvartu, pa u belom kvartu, pa u kvartu za olimpijadu, pa sa svih strana te komunđe su skakale, pa su ono, ovo je počeo da puca po njima da ih bije, komunjos je izbacivo svoje monitore, pa neke tamo diskove, pa muzike, pa neke tehno tamo stvari, pa ova creva izbacivao da ih pretvori usisa u đubre, Kalčo Pepa je kukao i onda je Dejan u ekstazi video kako upada u krzno Jomoa, dok je Jomo peglao komunđe i džubretarske mutante različitih proizvođača koji su šetali svoje smartfone i druge aparate proizvodnje LG, pa Adlere, pa Samsunge, pa Sony, pa Panasonic, pa JVC, pa Telefunken, pa Nokia, pa Alcatel, pa Ericsson, pa Siemens, pa Sagen, pa Vivax, pa Kandi, pa Grundig, pa Pizdik, pa Prden, pa Kenjug, pa Jebe Džunkel, pa Ej Pederi, pa Konji, pa Ejle Zebi, pa Džokija, pa Pišen, pa Buljo Prtken,
pa Derikson, pa Jajanjonjik, pa Drka, Jajo, Jajanji, Jajanjonjik, pa Drkater, pa Ližem, pa Prolifox, pa Puvanjdi, pa Slender, pa Gljivinil, pa Ej Niš, Zastava 101 Mediteran, pa Lampaš, pa Saša Pavlović Govno, pa Bane Pavlović User, 1. septembar Paraćin, 78 vojnika Pančevo i Feher Dom Kurac Kiropraktičar, odbegli Velika Britanija, kiropraktiča, odbegli Velika Britanija, pa 7. Peron Opovo, proizvođač tastatura 7. Peron Opovo, pa su onda LG je šetao sa Puvandijem, pa Panasonic sa Ližemom, pa Telefunken sa Gvinilom, Ej Niš Zastava 101 je smuvao Grundig, Pizdik Feker dom kurac piropraktičara, odbeglo Velike Britanije i Pederi sa Pišenom, Ejle Zebi sa Zastavom 101, Mediteral Lampašom, Prolifox sa Panasonicom, JVCM sa 1. septembrom, pa Deriksonov sa Gljivinilom, pa sve to, oni šetali, skakali po Jomo i Lulu, judri, i sve te neke wellness spa govna su skakala po njima, ali oni su stigli do severozapada i polako su dolazili do izlaza i onda su se skupili i komunjo se digao sa Merkurca, pa je skočio i cela deponija je uzdigla svoje đubre i skočila na Dejana, a Dejan je u suknici počeo da vadi poslednju nadu za spas i to je bila jedna čokoladica, bananica proizvodnje Kraš i mala Lulu mu je otvorila tu bananicu i on je čapio bananicu i kako je čapio bananicu, Jomo je dobio snagu i uleteo je u Boga Komunosa i tako ga zveknuo po sve daljinskom upravljaču, a daljinski upravljač je imao svoj kod i taj kod se odjednom automatski isprskao i tilu lilu i pretvorio u univerzalni automatski kod i stondirao je sve oči komunju sa Boga Đubreta i Bog Đubreta je oslepeo i nije mogao da vidi gde se nalazi Dejan i Dejan je zajedno sa Lulu prošetao kroz izlaz, uleteo u kantinu, najeo se pomfrita zajedno sa parizerom, popio sve živo što je trebao, izleteo napolje i odjednom komunju sve komunđe i sve su nestale. I odjednom đubre se sklonilo, nestalo, prazan papir ostao i Jomo i Lulu zajedno sa Dejanom su izašli napolje iz đubrešta i našli su se kod kuće u Beogradu. Jomo je stojao sa strane, Lulu je poljubila Dejana i rekla Lulu voli Dejana, Jomo je normalno rekao grumf i potapšao je Dejana po ramenu i rekao Jomo voli nosioca praznine, Jomo voli Lulu, Lulu voli Jomoa i Lulu je poljubila i Jomoa i odjednom su nestali i Dejan se stvorio ispred svoje kuće i otišao je kući i legao da spava, da se odmori od svih napora i niko nije povređen u ovoj priči. Želim da naglasim da žene treba da se vole i želim vam sve najbolje na ovom svetu i svu sreću ovoga sveta i nemojte odustajati od svojih ciljeva jer verne ste sebi i volim vas baš takve kakve ste i nemojte biti poništene u svom ponižavanju i u smislu da neko mrzi vas i očekuje da budete ono što niste. Budite ono što jeste i takve ćete biti najbolje za sebe, a ako ste najbolje za sebe, bit ćete i za svoje muževe, prijatelje, momke, a pogotovo za svoju decu. Hvala vam na slušanju, ovo je bila najteža priča koju sam ispričao, jer veze nemam šta sam pričao, u transu sam je ispričao. Sljedeća priča,
je priča, deo moderne bajke za odrasle, Progonjen, Tankerica Joe i Kerozinske mangulice, u kojem se bore protiv jedne utvare željne požara sa svih strana, Čelik i Dex. Konačno se upoznaju Čelik i Dex i pravi se štab i ujedinjuju se superheroji protiv gospodara krvave kiše, Krmbelja i enormne mase vrata Gruže Emdova u borbi za izlazak skeča na površinu zemlje i spajanje sa nosiocem praznine i povezivanje evolutivnog skoka. Čelik i Dex, samo ću ovako da zagolicam vašu maštu, su superheroji koji gaje jednu veliku ljubav, dok Dex ima svoju žensku koja se zove Besana, ali na kraju će romantična priča da izađe na videlo, gde će u stvari Čelik da pokaže svoje osjećanja prema Dexu, jer je ludo zaljubljena u njega. A postoje još romantičnih priča, ali neću sve da otkrivam. Ćao, moji monstrumi, voli vas vaš kec iz rukava, as Aleksandar Sidnjenko, i do sljedećih slušanja budite jaki, veseli i volite svoje žene. Ćao se!